Ko je Olivera Budimir? Teško pitanje. Ja sama sam zatečena kada bi trebala da odgovorim na pitanje ko sam ja. Jer imam osjećaj da sam bila nešto drugo. Jedno sam bila do rata, a od rata 99. godine, od rata na Kosovo i Metohiji sam nešto sasvim drugo. Ili sam neki skup jednog i drugog, ne znam, ali tada sam imala neki miran, lep život. Imala sam neku sigurnu luku, neki posao koji sam izabrala i mislila sam da je doživotno, da će to biti, da je to nešto što je neprekosnoveno i do penzije ili možda sa nekim malim unapređenjem ili tako to, ali to je nešto što se podrazumeva. A onda se desio rat. Desilo se da sam sve izgubila, desilo se da sve više nije bilo moguće, desilo se izgnanstvo, desilo se kidnapovanje mog supruga, desilo se mnogo toga. Desilo se traženje od 3,5 godine da ja nađem gde je on i šta je sa njim. Sad neću saznati nikada, osim što znam da nije živ. I onda se sve, mislim, promenilo. Promenilo se i to da ja više nisam u radnom odnosu tamo gde sam bila, u stalnom radnom odnosu. Jesam zvanično, ali nisam. Da ja nisam u istom gradu gde sam bila, gde sam mislila da imam stan, pa nemam. Gde sam imala stvari svoje, svoje okruženje, svoje prijatelje, svoje ljude, svoje ulice, svoje grob svoje majke i sve ostalo, roditeljsku kuću, baštu, sve ostalo. I odjednom sam došla u neki nepoznat grad gde ništa nije moje, gde mi ništa ne znači, gde ne znam odakle da počnem, nigde da krenem, gde ne poznajem ulice, ne poznajem grad, ne poznajem ljude, niko mi ne kaže dobar dan, a ja moram da krenem iz početka. Znači iz nule, iz pepela. I to je neko stanje kad čovjek, stanje svesti, ali da li je i uopšte svesno stanje, ne znam, to je neko koprcanje da se mora dalje, jer ću potonuti. I da ne bi potonula, tražila sam načine da ponovo krenem i da ponovo budem negde, da ponovo radim neke druge stvari, da ponovo obezbeđujem sebi egzistenciju, da ponovo sebi stvorim prebivalište, a ne dom, jer dom je tamo gde je život. Nije dom tamo gde stanujemo, nego tamo gde se odvija neki život. Moj dom je bio u Prištini. Eto, to sam ja, ne znam da li sam to. Da pišem romane, pišem o tom nekom životu, pišem o svojim osjećanjima i o tuđim osjećanjima. Mislim da znam da ih prepoznam. Pa, obično kažu, i tako misle ljudi. Olja je jaka žena, a ja mislim da sam jako, jako slomljiva, krhka. Ali samo za narod sam jaka, za druge sam jaka zato što tako mora. Zato što želim da opstanem. To je to. Hajde da ostavimo to pitanje za kraj, pa ćemo da vidimo na kraju naše priče. Šta će naši gledalci da misle ko je zapravo Olivera Budimir? Kako su bila proleće u Prištini? Najljepša. Na svakome su najljepša proleća svoje mladosti, svog detinjstva. Mislim da su bila proleća lepa. Mislim da su bila prepoznatljiva u odnosu na ovde, jer je uopšte klima u Prištini i klima u Beogradu drugačija. Tamo su oštrije, tamo je visinska razlika je jako velika, tamo je 600, negde piše i više metara nadmorske visine, tako da su proleća bila prepoznatljiva, prava proleća, za razliku od Beograda gde se ne zna kad je leto, kad je proleće, samo znamo kad nosimo sandale ili čizme. Šta je karakterisalo još? Rekli ste u ovoj pripremi da je Priština bila puna lipa. Da, Priština je bila grad lipa. To je bilo, ceo centar je bio i dalje zasađen lipama i to su bile velike stare lipe. Tu je bio korzo i svako je imao svoje drvo.
mislim, društvo jedno je imalo je svoje drvo, možda je to bilo i u nekom drugom gradu tako, ali tu je bilo tako. Ali je svakako, te lipe su jako mirisale, posebno posle kiše. To je uveče kada nema saobraćaja, kada nema puno ljudi, i proći kroz grad, to je bio poseban doživlje kad zamirišu te lipe. Leti normalno, odnosno kada i cvetaju juna meseca. Ja sam jako volila te lipe, svi smo ih volili, to je nekako prepoznatljivo, to je neki osobeni znak tog grada bio. Kada sam došla u Beograd, jednog dana vraćala sam se s posla, prolazila jednom ulicom i odjednom me je opio taj miris, osetila sam taj poznati miris. Zatvorila sam oči i u meni se rodila pesma. Počela sam da pevušim u sebi i reči i melodiju, i nekako sam došla do kuće, probala da zapamtim, da to mogu da nekako zabeležim. Uzela diktofon na mobilnom i otpevala. Pokazala sam to svom bratancu. Rekao, da, može da bude dobro. Međutim, nije tada reagovao, ali posle izvesnog vremena, upravo uoči prve promocije mog prvog romana Lavirint života, on je uspeo da napravi za jedno veče tu pesmu i da je ja otpevam, koja je na YouTube-u i koja je jako emotivna i meni se jako sviđa. Rekli ste, svako imao svoje drvo na tom Kurzovu. Jeste šetali zajedno i Srbi i Albanci, ili samo, kako je to bilo? Šetali smo, pola ulice je bilo albansko, a pola ulice iste ulice, znači jedna ulica koje nisu bile tako mnogo. Ali se tačno znalo dokle šetaju oni, u dva reda, jedan tamo, jedan nazad i drugi mi. Znači nikako zajedno. Mi smo dole uvek živjeli paralelno. Uvek se govorilo da Albanci i Srbi, da je to bratstvo, jedinstvo, da žive zajedno. Nikada mi nismo živjeli zajedno. Mi smo uvek živjeli paralelno. Svako u svom svetu, svako u svom društvu, svako i na poslu smo bili paralelno. Retko smo pili kafu zajedno. Nismo se mi nešto posebno imali neke razmirice, nekada jesmo, ali to je normalno ljudski i tako. Ali definitivno smo živjeli paralelno. To nije bilo nikako spojivo. Spojivo je bilo, radili smo isti posao, dogovarali smo se, imali smo iste radne zadatke, iste sastanke i sve ostalo, ali svako je živao u svom svetu, družio se sa svojim svetom. Išli smo mi nekada jedni i kod drugih na neke čestitke, na neka slavlja ili tako, ali smo živjeli paralelno. Demografski odnos je bio kakav, koliko je tad Priština brojala otprilike stanovnika? Međuljudski odnosi su bili uvek na granici pucanja. Nikada tu nije bilo neke posebne ljubavi. Uvek je tu bilo neka tolerancija do granice pucanja. I to je tako trajalo. I komšijski, svakako, nekada smo mi sa komšijama, moja porodica, uvek smo imali dobre odnose, ali dobre odnose svako u svom domu. Dobar dan, komšija, kako si, komšija? Znači, nigde nije bilo tu nekih dodirnih tačaka da se tu... Ne, to nije bilo pomirljivo, jednostavno nije. Mislim da tu... I to nije bio problem u Srbima. Nije, nismo mi tako vaspitavani, nije tako otac moj vaspitavao nas, nismo ni mi vaspitavali našu sledeću generaciju, moja braća nisu vaspitavali da treba biti odvojen od njih, ne. Čak smo ih pozivali, decu, da se druže, nikad nije rečeno nemoj sa ovim, nemoj zato što je ovo ili ono, ne. U mojoj porodici to nije bilo. Ali je u vazduhu uvek lebdela ta neka odvojenost. Jer moj otac, koji je znao i turski
i albanski, odnosno šiptarski, zato što su oni šiptari bili uvek i ostali, jer je jedan drugog nazivaju šiptarima. Albanski to je politički od 74. godine, kada su počeli sebe da nazivaju Albancima, da bi se identifikovali sa Albanijom. Ja to ne pričam sada iz nekog ugla politike, nego ja lično imam u svojoj knjižici školskoj šiptarski jezik 5, znači u 4. razredu osnovne škole. Znači, to je nešto što je tako bilo. E, onda odjednom je to prešlo drugačije. Moj otac je znao šiptarski, znao je turski, znao je, mislim da je znao nešto malo i romski, znao je normalno i srpski, svi su oni znali i srpski i turski, svi starosedeoci su znali sva tri jezika, odnosno čak i romski 4. Tako da, ali moj otac, poznajući i mentalitet, družio se sa njima, pričao je sa njima na turskom ili na albanskom, kako god, mislim, ono, on je uvek znao da će biti ovako kako je bilo. Uvijek je znao da će biti rata. On je jednom bežao je 43. godine kada su mu oduzeli imovinu i kuću i sve je ostavio i pobegao. Vratili smo se kao proleteri, da ništa nismo vratili od imovine. Ali ostala je ta trauma u njemu da on nikada nije hteo ništa da kupuje, jer i kada smo mi stasali, kada smo počeli da kupujemo, on je uvek govorio samo vi kupite, sve ćete jednom ostaviti. I tako je i bilo. Vi niste zapravo prva generacija izbjeglica u vašoj porodici, to je bio vaš otac. Da, da. Ovo je druga generacija, on je čak i umro iz nejanstva. Šta više, čak i vi ste rođeni, ako se me dobro razumeo, van Prištine, ili tako? Ja sam rođena, da. Ja sam rođena u Kuršumliji i kao izgnanik moj otac je bio tamo. I onda smo svi mi rođeni, jer je on kad se vraćao, kad je krenuo za Prištinu da se vrati, vojni kamion, pošto je bio u vojnoj jedinici, vojni kamion mu je prenosio stvari i onda se zaglavio zbog snegova jakih na Prepolcu, nije mogao dalje, ostao je u Kuršumlijskoj banji, tu su spustili stvari, ne možemo dalje, Slobodane, ne možemo, dobro, spustite ovde, pa kad okopni, tad se nije moglo preko Prepolca lako. I onda smo se mi, on je upoznao moju majku, rodili smo se svi mi i on je ipak želeo da se vrati, tako da se ja se osjećam kao Prištevka, jer sam uvijek bila tamo, mislim, to je neko po očevini, dedovini i svima, a ovo je bilo samo usputno, slučajno, da smo mi rođeni upravo u Kuršumliji. A kažite mi, to što je vaš otac sa vama govorio, ja sam to slušao i od izbjeglica sa nekih drugih prostora, da su ih isto tako upozoravali svaki put kad idete u Srbiju po jednu ciglu, pa zidajte nešto tamo jer će doći vreme kad će vas ovi terati. Kako to da ni oni nisu poslušali svoje roditelje, vi niste poslušali vašeg oca? Šta je tu bilo presudno, prosto, da jednostavno mislite da živite u nekom idealnom svetu koji se neće raspasti ni jednog trenutka? Pa, mi kao mladi, mi smo verovali, puni ideala, idealisti, normalno, mi smo verovali u državu. Verovali smo da tu ne može da se desi tako nešto, jer Kosovo je, ipak postoji država, to je deo Srbije. I po svim mogućim papirima, po ustavu i svakako i mislili smo da to ne može da se desi. Nikako nismo verovali u to. Moj otac, pošto je prošao jednom Golgotu i znao je šta znači i uspon i pad raznih država, odnosno naših, jel da, jer je doživao i prethodni rat, on je znao i za to. I njemu ta trauma je ostala. A mi smo verovali, da i tata, to je vreme prošlo, rat je ko zna kada završen, mislili smo ostao je on u nekom vremenu, u stvari mi nismo razumeli vreme. Tek sad shvatamo, i sad kao isto tako sledeće generacije sa kojima mi pričamo, isto tako nas ne shvate. To je valjda to, valjda ta praznina u glavi, jer čovjek mlad nema tabula rasa, što kaže, ono što mu je jedino razume, ono što mu je zapisano. A mi smo verovali da to ne može nikako da se desi. Niko, do zadnjeg dana mi nismo verovali da može da se desi to što se desilo. A da li su to i vaše komšije isto verovali ili su oni...
Šiptari ne, oni su znali uvijek da će biti rata. I oni su radili na tome i svi su bili predani. Ja sam bila najviše iznenađena. Imala sam koleginice na poslu, ja sam se družila sa svima. Mislim, ja sam tako vaspitana i tamo gde sam udata bila isto tako. Moj suprug je bio jedan čovjek poliglota i turistički radnik i nije bilo nacionalno obeleženo apsolutno. Znali smo za tu zategnutost, ali jednostavno nismo hteli da mi budemo deo te priče, da i mi dodajemo na to, jer smo hteli da se izdignemo iz toga. Ja sam se družila sa svim koleginicama. Imala sam jednu koleginicu, šiptarku, i jedna Srpkinja, njih dve. Nas tri smo pile zajedno kafu. Svakog jutra je konobar nama na moj radni sto donosio kafu i čaj, isto kafu i čaj, mi popijemo i onda idemo svojim radnim zadacima. Jednog dana ja dođem, vidim samo dve kafe i dva čaja. Kažem, šta je bilo sa Mejremom? Kaže, a ona je rekla, ona će piti danas u svojoj kancelariji, neće ovdje. Ja sam mislila da ima neki poslo, da je nešto iskrslo normalno i da je odlučila da popije kafu u svojoj kancelariji, dobro, u redu je. Popile smo nas dve kafe, normalno otišla ja tamo da vidim šta je sve u redu, ali ništa nisam osetila. Tog dana su bile one prve velike demonstracije u Prištini. Ona je znala o tome, istog dana se, ja bi ruku u vatru stavila za nju. Ja sam joj išla na krštenje, oni se ne krštavaju, ali kad je se rodilo na babine deci, išla sam na babine njenoj deci sa drugim ženama i normalno. Ja bi verovala da je ona takva, da bi ruku, ja bi se sa Srbima za nju borila u svakom smislu, ne bi dala da je dlaka fali za glavu, sa glave, da je bilo trebalo nju štititi. Ona mene istog dana prodala. Znači, istog dana je okrenula mi leđa i otišla sa svojim timom. To je ono što me je jako bolo, nikad nisam to shvatila. Nisam shvatila, znači nije bila iskrena, nije bila prijatelj. Nikad nije bila, znači nije bilo nikoga od njih koji su mogli biti prijatelji, to je tako. To je isto u našoj zgradi. Prvo veče, kada je počeo rat, zgrada je bila poluprazna. Ja i moj suprug na prvom spratu smo imali stan. I ja sam otrčala kod komšije iznad nas, tu su bili katolici, oni su pravi Albanci, katolici. I ja sam otišla kod njih i pozvala ih, nemojte da budete gore, dođite dole jer je sigurnije, bezbednije je dole kad je počelo bombardovanje sa svih strana, ono, nestala struja, bilo je užasno. I odmah smo ih pozvali, tu smo bili zajedno cele večeri, cele noći smo bili tu i da bi bili bezbedniji. Kada su krenuli da beže, navodno da beže, da budu da kolone prema Albaniji, prema Makedoniji, prema Albaniji, kolone, sin njihov tih ljudi iznad nas, koji je isto bio te večeri kod mene i kod mog muža, supruga, on je bio u toj koloni prvi. Ja sam ga gledala, ja nisam mogla da verujem, sam stajala i gledala ga. Jer to je bilo normalno da se prikaže kako su oni tu maltretirani i da se stvori ta humanitarna katastrofa i da se prikaže svetu kako se izbacuju oni iz kuće. Ja nisam mogla da verujem kad sam ga videla prvog u tom redu. Istog tog dana idu... Ja sam pošla na posao, kolima sam pošla i vidim dvojica vode jednog starog ispod ruke. Gužva je ovako bila, mislim, ono, jer i sa jedne strane kolone šiptara koji navodno beže, sa ovamo, sa druge strane, užas, mislim, baš je bilo užasno gužva, ja jedva prolazim kroz kolonu i vidim vode ga ispod ruke. Ja sam stala, izašla sam iz kola i pitala sam jel treba pomoć. Mislila sam da ga vode možda u dom zdravlja ili negdje, da nije dobro čovjek, da ga... Nema veze što je šiptar, ja sam vidjela da je šiptar, on je imao keče na glavi.
imao je onu kapu njihovu. Ja sam znala da je Šiptar, ali je on čovek, moj otac je imao toliko godina koliko je on. Ja sam izašla iz kola i pitala sam da li treba da vam ga povezem, jel treba pomoć. Rekli su ne, ne. Otišla sam. Nema veze, ja znam da me zbog njih bombarduju, ali ne baš zbog njih, zbog tih ljudi koji su tu. Neka zapamte da je jedna Srpkinja u toj Golgoti stala da im pruži pomoć. Možda će se setiti nekada. Svugdje ima dobrih i loših ljudi. Da. Pa da, ja sam zato i stala. Mislim, stala sam, ja stvarno sam osetila potrebu da stanem, ne da bi mi oni rekli hvala. Ali će se možda setiti. Pričat ćemo malo o tim odnosima kasnije. Kažite mi, vi ste mešovito išli u školu, ako sam dobro razumio. Vaše obrazovanje sticali ste u Prištini, deo u Beogradu, je li tako? Ne, ja sam završila svu školu u Prištini. Ali sam studirala, u Prištini sam studirala francuski, a u Beogradu sam studirala višu medicinsku školu, sanitarni smer, znači višu sanitarnu studirala u Beogradu. Paralelno sam jedno i drugo. I bila sam redovni student i tamo i ovam. Kako teško. I davala ispite redovno i na jednom i na drugom fakultetu i završavala. Tako da, zato sam bila i tamo i tamo. Kako je bilo ti godine, to je ako sam dobro razumio, nekih 70. godine u Beogradu ovde kao devojka iz provincije, je se osjećala više razlika tada ili se to osjeća sada jer i prosto nekako meni se Beograd sada čini toliko multikulturalni da više nema tog, primili smo toliko i boja i akcenat i svega toga, više se ne osjeti prosto kad neko dođe od sa strane. Ja sam, evo, ispričat ću vam jednu priču koju sam ja zapamtila nekom igrom slučaja. Ispred medicinske škole na Zvezdari, više medicinske škole na Zvezdari, ja došla da dam ispit. Došla sam u avionu. Mislim, ako to nešto treba da znači, znači tada je imao neki popust studentski i tako. Ja sam došla avionom da prijavim ispit i da se vratim opet uveče i tako. Normalno obučena po zadnjoj modi, tip top, i došla sam na trafiku i tražila sam da kupim, htjela sam da kupim razglednicu neku da napišem nekome. I gledali su me na trafici i kaže, da li je moguće da takvih devojaka ima u Prištini? Jer ja sam rekla, pitali su me, pošto kupujem razglednicu, da šaljem negde, znači, a odakle ste vi? Ja kažem, iz Prištine. Da li je moguće da takvih devojaka ima iz Prištine? Mislim, ne znam šta to treba da znači. Trebalo bi da znači da su tamo babaroge ili nemam pojma šta u Prištini, a mi smo bili jedan studentski grad, jedan otvoren grad, jedan, mislim, sa nekom širinom raznoraznih i mogućnosti i tako. Znači, sve u malom, sve u nešto manjem nego što je Beograd, a opet sa jednim sadržajem života. Beograd, evo tako sam doživjela. Doživjela sam još neke stvari u Beogradu koje sam se čudila. Pošto imam brata na Umci, sada nije na Umci, ali je bio na Umci od ranije, živeo je na Umci. I kad je me predstavio kao san ponosan, došla mi je sestra iz Prištine, ovo je moja sestra, došla mi je, a ona je pitala, a da li je Priština blizu Kosova? Toliko o Beogradu. Mislim, ne može se to reći 100%. Pa to je to. Ne možemo, mislim, ne ja. Nigde nisu 100%. Ja sam isto u Prištini doživjela isto više puta. Vi ovde isto kao šta vi mislite dole ovo ono. Pa ljudi, i tamo su različiti i ovde su. I tamo je obrazovanih i ovde ima obrazovanih. I tamo ima neobrazovanih i siromašnih i ovde ima siromašnih i bogatih. Znači, to je ta neka bilo je. Mislim, ja pričam o mom vremenu kad sam ja bila dole. Znači, to je tako normalno.
Ali, evo i to sam doživjela. Da me pita da li je, znači to se u nižim razredima osnovne škole uči, pa gde god bilo, mislim i u selu se uči to, koji je glavni grad Kosova i koliko ima republika, tada je bilo republika i pokrajina u Srbiji. A nije li vas skupo koštalo baš to što mi sada ste nekoliko puta poredili Beograd i Prištinu da je to egal, a zapravo nikad to nije bilo isto. Sami ste rekli, tamo ste imali jasnu podeljenost, dok ovde nikad podeljenosti nije bilo, znači Beograd je primao bilo koga. Ne grešite. Beograd ne prima nikoga. Ja ne bih se složila sa vama da Beograd prima. Beograd, nažalost, postoji neki taj, to neko društvo koje misli da je, mislim, odvojeno. Ja sam to slušala i bila sam jako tužna kad sam čula, jer ne znam, tako ne treba deliti, a ja sam čak i doživjela to. Doživjela sam jednom kad sam, ja sam planinar, na primjer. Ja sam u planinarima doživjela da je jedan koji je, ima nekih, ko zna koliko titula razno raznih, doktorskih i tako dalje, i međunarodnih i nemam pojma. I on kaže, ja bih Beograd zatvorio za sve ljude, sve bih izbacio napolje, mislim, samo bi ostali. Ja kažem, daj čoveče, mislim, feminiziran sa crvenim šalčetom i u svo poštovanje, poštujem svakoga kakav god da je, ako se ponaša prema meni korektno, to nema veze sa mnom. I pričali smo i tako šetali. Ja kažem, ali čekaj, svako ko je nekada učio političku ekonomiju ili ekonomsku politiku ili kako god, mislim, zna da se sva dešavanja koje se dešavaju, i ratovi, i zemljotresi, i kako god, mislim, neka nešto veliko što se dešava, svi ljudi beže, hrle prema velikim gradovima. To je normalno. To je prirodno, jer tamo imaju nekakvu bolju mogućnost da opstanu. Šta da radi neko u malom mestu kad više nema zemlju, nema kuću, nema ništa, a nema nigde da radi, da zaradi. Znači, ne može da ide u malo mesto, nešto neće, nego ne može, nema gde od čega da živi. A ovde će naći nešto, pa će raditi, pa će opet preživeti. I ne, ja bih sve proterao iz Beograda i... Dok meni nije malo pukao film, pa sam mu onda rekla, a onda bi Beograd bio grad Kučića, Mačića, pedera i staraca. Jer grad nema dece. Beograd, sam Beograd. Zato što mi sa Kosova volimo decu. Moji imaju i sada, i bratanci moji već imaju po tri deteta. Znači, volimo decu. A ovo bi bio zatvoren grad, mrtav grad, umro bi grad, bez drugih. Pa koji grad može biti zatvoren? E, to sam lično doživjela. Ne znam da li sam mu se zamerila, nije meni briga, mislim, ono, jer i on meni se zamerio. Ali on nije mene povezao, mene često ljudi ne povežu da sam sa Kosova i Metohije i onda ispričaju po nešto što ne bi trebali, dok im ja ne kažem da je to nije tako. Ne može tako, svuda ima i ovako i onako. Apsolutno, tu ste bravo, svugdje ima dobrih i loših ljudi, kao što sam malo pre rekli, nego, kažite mi, vi ste studirali francuski, niste završili, ali tako, ostalo je malo do kraja, i još ste jedan fakultet studirali, ako sam dobro našao, da, i njega niste završili. Taj pravni fakultet sam upisala iz radnog odnosa, već sam radila. Radila sam po upravno-pravnom postupku, inače, mislim, to je bilo, pošto sam radila po zakonu, i nije mi bilo problem da studiram, a imala sam višak vremena. I davala sam ispite, ja i davala sam sa visokim ocenama ispite iz radnog odnosa, iz kancelarije. A onda sam se udala, imala sam neke druge preokupacije, o kojima pišem u Labirintu života, i onda sam malo prestala da dajem ispite. E, onda sam uoči rata krenula da dam i te ostale ispite da završim, ali je počeo rat i onda nikada nisam završila. Prosto nije vam se dalo da završite fakultet. Imali ste dobro bolje. Recite mi, ima jako lepa priča kako ste se zapravo upoznali sa vašim mužem. Da. Pošto sam ja ovako nemirnog duha, ja volim da putujem puno. Desilo se da sam, eto, upravo prvo moje putovanje je bilo za Rusiju, to neko veće putovanje, bilo je za Rusiju, a uvek je bilo moj san da vidim Rusiju.
I desilo se da sam ja upravo sa jednom mojom koleginicom koja je radila u jednom sekretarijatu Šiptarka je bila, i onaj su trebali da idu, idemo do putnika da vidimo, treba da zakažu za odlazak za Rusiju. Mi kažemo, hajde idemo, otišle smo nas dve, tada sam ja njega upoznala, međutim, tada je, u stvari on mene upoznao, meni nije bilo bitno, tada mi nije bilo bitno. E, onda je on mene probao da ubedi da ja ne idem sa tom grupom, nego sa sledećom grupom koja je trebala da ide za nekih par dana. Ja sam tada baš imala ispite na pravnom fakultetu i onda sam zbog toga odložila da par dana da idem kada on ide za Rusiju, a on je vodio tada grupu, to što ja nisam znala normalno. E, onda sam otišla tada, bilo je divno putovanje, prelepo, ali sa njim sam odigrala samo je pola plesa. Jednom smo, društvo je sedelo, pošto smo svake večeri izlazili negde, i on kao vođa grupa nije imao obavezu ni da bude uvek sa nama. I onda me jedne večeri birao i samo što smo počeli da plešemo, i onda je bila stala muzika i Pajron. Mislim, pauza je bila posle toga. I u životu je bilo tako. Tako, došli smo samo do nekog, do neke tačke, do nekog, i onda smo tu, eto, stali. Nažalost, eto, to se tako odigralo, ali je bila lepa priča, jer kad smo se vratili, onda je on probao da me, pozivao me, da me pita kako je i šta je, i onda je, i onda sam ja isto tako poželjela da. Da, videli smo se posle toga u Beogradu, ja sam otišla na drugo putovanje za Makarsku, opet sa društvom iz Rusije i tako. A kad sam se vratila iz Makarske, onda smo se našli u Beogradu ispred Moskve, popili piće. Onda sam se ja vratila u Prištinu i još uvek nismo nekako počeli vezu, ali smo se družili tu nekoliko dana. I onda, kad se on vratio, on je tada otišao na put, kad se vratio, onda smo se već nismo razdvajali. Onda smo znali da želimo da budemo zajedno. Bila je lepa priča. U to vreme, to su 80. godine, bilo je lepo živjeti u Jugoslaviji. Da. Imali ste državni posao, vi ste radili u Skupštini grada Prištine. Prištine, da. Jeste. To je jedno lepo zanimanje. Jeste. Ja sam bila samostalni stručni saradnik. Vaš muž je radio, putovao, tako, on je radio putnik u turističkoj, tada najvećim turoperateru kod nas, na ovim prostorima. I zaista bilo je, ja se sećam tih 80. godina, puno potencijala, puno svega. Dolaze 90. i već polako počinju problemi. 99. 99. Mi smo počeli, i tako počinje lavirin života, sa jednom sasvim drugom pričom. Ja sam tada rešila da izborim svoju borbu za materinstvo, pošto sam rešila da isteram tu priču do kraja, da ne tražimo krivca, nego da tražimo rezultate, i krenula sam sa jednom drugom. I tako sam počela da pišem roman Lavirin života. Počela sam da pišem da bi, to je trebala da bude oda mom detetu, a ne ratna priča kao što se posle desilo. Ja sam samo počela da zapisujem svoje osjećanja, svoje emocije, sve ono što sam doživljavala, jer sam to htjela nekako da ostane. Ne znam, odjednom sam osetila tu potrebu. Dnevnik sam pisala još kao devojčica, a onda nikada više. E, tada sam poželjela da pišem dnevnik i pisala sam. A onda odjednom se počelo da desio rat, bombardovanje. Ceo rat smo bili u Prištini. Ja sam imala ratnu obavezu na svom radnom mestu i sada imam rešenje, ratna obaveza na svom radnom mestu. Nisam smela da napustim uopšte svoje radno mesto. Mislim, ne uopšte, ali svakog dana sam ja morala da budem na svom radnom mestu. On isto tako. Nismo se pomerali, nismo bežali. Sve vreme smo proveli u Prištini.
pomagali smo komšijama, pomagali smo i šiptarima, komšijama, šiptarima, pomagali smo. Moj brat koji je isto tako bio na radnom odnosu, u radnom odnosu, on je nosio u džakovima hleb iz Obilića, jer je radio u Obiliću, u elektrani. I tamo je radila pekara, pošto nije bilo moguće kupiti, redovi su bili i tako, šiptari nisu izlazili rado iz svojih kuća, oni koji su ostali, koji nisu izbegli. On je u džakovima donosio njima hleb svakog dana. Gde god je ono trebalo, svuda smo pomagali, i, jer smo smatrali da običan čovjek nije kriv za to što se desilo, što se svima nama dešava, jer i njima se dešava. A onda se desilo da je trebalo vojska da se povuče, da je došlo naređenje da se vojska povlači. Ja sam osetila već tada da nije dobro. Moj suprug nije hteo da veruje, on nije i dalje verovao u to. On je govorio meni, ti paničiš, ti praviš samo paniku. Ja kažem, rade, gledam kroz prozor kako, jer je tad već vojska morala da se povuče i već njihovi oficiri, oni su iznosili već stvari u kamione i izlazili. Mi smo pakovali u opštini, skupštini grada, arhive i dokumentaciju, matične službe i to. Sve se to pakovalo u kamione. Ja sam to gledala, kažem, ja sam gledam kako izvlače stvari kroz prozore i idu u kamione. Ti samo praviš paniku, daj nemoj da praviš paniku. Uopšte nije verovao da može da se desi tako nešto. Kada je već nastalo stanje tako da nije više bilo moguće opstati, ja sam, to je bio već 28. 29. u stvari juna smo mi izašli iz grada, ja i moj brat je sa ocem i njegova supruga, i ne očeva supruga, supruga mog brata i ćerka i sinu drugog brata. Ja sam tada odlučila da organizujemo se, da krenemo, pa kako bude. Mislim, da li ćemo izaći iz grada, nismo više znali. Trebao je i moj suprug da krene. On je zadnjeg momenta ispred kola, kaže, ja ne idem, ja ostajem. A bilo je tako, to je bilo neobjašnjivo kako je bilo. To se ujutru smo krenuli u 5-6 sati. Samo smo na brzinu iz hodnika, gde smo izneli nekoliko paketa, stvari, kofera i to, samo jer morali smo da vozimo ljude, a ne stvari, ali to malo da stavimo. Potrpali smo onako bob na brzinu kola u gepek i odmah sednemo i vozimo, jer ako nam oblete nas šiptari, onda gotovo, više ne možemo ni da krenemo, samo gledamo da ne naiđe grupica i da nas obleti. I tako uleteli smo u kola, samo on je isto zadnjeg momenta rekao, ja ostajem. Nisam imala ni komentara, nisam znala ni šta da kažem, jer dogovorili smo da ćemo zajedno izaći. I ja sam otišla za Blace sa mojima. On je bio tu, moj brat se vratio posle nekoliko dana, vratio se moj brat i bili su zajedno u stanu majke moga supruga. Majke, da, naš stan je već, šiptari su zauzeli, već su se uselili, stvari su raznili. Kuću našu, roditeljsku kuću su isto tako uselili se, odneli sve što je bilo moguće. Stan mog brata koji je imao, isto tako su sve uselili se, odneli sve stvari što je bilo i tako. Tako da su oni mislili da su bezbedni. Stan majke mog supruga je bio odmah naspram supa. Sup je bio preko puta, a to je sada bio kvor. Ja sam gledala kad je kvor, kad su razvili zavesu ujutru, jer smo ja i moj suprug tu bili zadnjih dana, pre nego što sam ja izašla u tom stanu. Ja sam gledala kad su oni spustili zavesu niz prozor, da je pisalo NATO, a posle su jedan dan promenili da je pisalo kvor. Mislim, gledala ja, mojim očima, gledala sam tenkove kad su ulazili. Kad su ušli, tenkovi, Rusi su prvo ušli.
Izašli smo uveče, čekali smo ih do zore, u 5 sati negde su ušli. Ja sam jedina, koja, čini mi se, u celoj toj gužvi koja je plakala. Ja sam stajala i plakala, želudac mi se stegao, nisam mogla da dišem, koliko mi je bilo teško. Moj suprug me gleda i kaže, ti nisi normalna. On pozitivan i optimista, takav je bio čovjek, nikad nikom se nije zamerio, niko nije imao problem ni sa kim. I on mi kaže, ti nisi normalna. Ti plačeš, pa ko bi hteo da uđe, pa bolje što su ušli Rusi nego neki drugi. Kažem, ama Rusi ili koji god, to je okupatorski vojska. Naša vojska raspojasana, a druga vojska ulazi. To ne može da bude dobro, to nije dobro. Ti nemaš pojma, ti nisi, ne znaš šta pričaš. I dobro, međutim, tako je ispalo kako je ispalo. Svašta se dešavalo za to vreme dok nisam izašla, jer sam jednog dana kolima smo se vraćali iz jednog od naših stanova, jer smo nov stan trebali kupili i trebali da se uselimo. I tog dana kada je trebalo da se uselimo, tada je počelo bombardovanje. Mi nismo ni uselili se u svoj stan. I sad prolazimo pored kolima, ja vozim, prolazimo pored poslovnice Putnikove u centar. I on kaže, stani. Ja stanem, on izađe i oni razbijaju prozor, vrata, pajserima od agencije. I on između šiptara stao i pokušava da ih ubedi da to ne rade. Ja poludela i otrčim do kvora, već parkiran tenk, i ja objašnjavam ovom jednom od tih vojnika nešto na engleskom, koliko znam, koliko sam znala i umela. I on pođe sa mnom i da pogleda, da ih razdvoji, i sad sednemo u kola i krenemo. Ja kažem, dobro, šta si sad radio? Mogli su te ubiti sa tim pajserom, mogu da te lupi po glavi. Pa što da razbija? Mislim, tako je bio jako vezan za svoj posao i voleo je svoj posao i nije mogao to da podnese da se tako dešava uopšte. I nije verovao, on je mislio da će, kad smo se čuli i kad je ostao, on je mislio da će ostati tu da živi. On je pokušavao da, bez obzira koja vlast bude, da, bez obzira kako bude, da bude tu, da on nije hteo da napusti svoje mesto. Mislio je da sa njim niko nema problem, da on nije problem nikakav, da ni sa kim nikada nije imao nikakav ništa, nikakvu zamerku, da nema razloga njega niko da povredi. Jedino je zaboravio da je Srbin, a to je jedino bilo važno tada. Onda je otišao, ostao je tu, mi smo otišli, moj brat se vratio, oni su zajedno bili i dalje u tom stanu. Moj brat je u subotu došao posle toga, pa opet se vratio, normalno strepila sam iza njega jer je bilo nebezbedno proći preko Merdara, jer ja kada sam tada vozila, pored mene su bili jedan bratanica i bratanac, su sedeli pored mene, devojčica od 14 godina i bratanac 20 godina. Ja, za mnom su bila druga kola gde su bili brat, snaha i otac. Ja sam vozila Mitsubishi, on je brži, brat je bio u jugu. Ja dam gas, pa stanem, pa gledam u retrovizor da nema ih, šta je bilo, šta se dešava. Pa opet krenem, pa stanem, pa vidim, sužava se put. Ja imam osjećaj da su ljudi na putu, pošto se normalno iz daleka deluje da se suzio. Ja znam da nemam gde nazad, da su mnogi tu stradali i ako ne prođemo, gotovo. Tu ćemo biti mrtvi preko Podujeva i to. Kad smo izašli sa Merdara, ja sam zaustavila kola i izašla i tražila od snahe cigarete i dve zapalila i ovako. Nisam znala šta da radim, da se smirim, da bi produžila dalje, koliko je to bilo teško izaći iz grada, koliko je to bilo teško psihički. Jer ako bi mi bilo, najteže mi je bilo što su pored mene mlada deca i bratanica 14 godina. Sve ne bi podnela bi da nas ubiju, a sve drugo, a to je najmanje bilo bitno tada. Tako da je bilo strašno. Kažem, posle su brat i moj suprug bili dalje u gradu. Moj suprug se šetao,
izlazio je normalno, nije on se nešto ni krio, ni nešto, on radoznale prirode i on tako ode tamo, ode ovamo. I da nabavi novine, da na, u markete, ja sam znala da se dešava stvari i u marketima, da su ubili, izvuče pištolj ispod, ispod pulta i ubije Srbina koji je došao da kupi toaletni papir i tako dalje. To nisu dezinformacije, to je ljudi koje mi znamo, mislim, ja to, to je iz pouzdanih izvora. I jednog dana moj brat je došao za Blace, mi smo, pošto mi je majka iz Blaca, otišli smo za Blace, mislili smo da smo tamo među familijom, jer ipak mama ima dalju familiju je imala tamo i to nam je najbliže da, da ćemo, da bi se vratili nazad, nekako nam je tu bilo najbliže. Otac već nije mogao, nikad nije više ustao, on je u gradu bio na nogama i iskretao se i sve, ali tu smo ga istresli u kolima kad smo jurili, krenuo je kamen u bubregu i samim tim što ima 87 godina, on više nije nikad ustao iz kreveta, osim kad ga mi podižemo, jer već je, već mišići su se već popustili, nije mogao da povrati snagu, još dve godine je živeo na krevetu maltene, ali nije se više vratio u kondiciji, nije mogao. Na infuzija sam ga držala, čim malo potone, pa opet i tako. Međutim, brat se vratio ponovo i jednom, pa još jednom, i kad je zadnji put kad se vratio, a pre toga čula sam se uveče sa Radetom, Rade me je zvao uveče oko pola 12, što me nikada nije zvao telefonom tako kasno. Šta radiš, kako si, ja sam, očekivala sam da 2. avgusta dođe za Blace i da zajedno odemo na Koponik kod njegove sestre na slavu, a onda gde god, mislim, ono. I on kaže, doći ću ja, svakako ću doći, 2. avgusta je trebao da dođe. Ja kažem, dobro, daj više izađe iz grada, daj više dođi, ne mogu da brinem više o tebi, šta se tamo dešava i tako, jer sve što su, sve sam im namirnice slala, puna kola, da ne bi ulazili nigde u prodavnicama, da ne bi ništa, da ne bi pravili sebi bilo koje, da bi bili manje izloženi i tako. I dobro, nemoj ti da brineš, zbog mene imam ja kako da dođem. Kako imaš kako da dođeš kad su kola sa mnom? Nemaš kola, nemaš ništa. Jer kola tamo nisu bila moguće zadržati, odmah su ih, razbio ih i odnesu. I Juga koji nam je bio tamo, sa kojim je moj brat odlazio, razbili su ga, ali polomili su mu volan i nisu mogli da ga odvezu, pa je brat našao neki volan mali, neki ko zna, ne znam od čega, pa je sa tim nekako onako dovukao kola do Blaca, nije dovezo ga, zato što dobro vozi, inače namestio nekako, inače ne znam ni od čega je stavio taj mali volančić, inače volan je bio polomljen i zato ga nisu odveli. I ja kažem, dobro, ajde dođi, ja mu spremila nešto, veša nešto, kupila mu, obezbedila mu da treba da dođe i da idemo dalje. I 2. avgust je bio, moj brat je otišao, 1. avgusta je otišao za Prištinu i kad je došao tamo, ušao je u stan, pošto je imao ključ i video je da nema Radeta. Mislio je da je izašao, šeta kao i uvek, šeta tamo i ovamo. Čekao ga je do uveče, nije došao. Komšinica mu je rekla, kaže, možda je otišao na Koponik. I on se pitao da li je moguće da je otišao, tako iznenada da je otišao na Koponik. Kad sutra ujutru komšinica je donela neke krofne ili ne znam nešto za doručak, evo donela sam tebi i Radetu. Kaže, pa kako kad si ti rekla da je otišao na ko... Pa ne, ja ne znam, ja samo mislim da možda. I on je tad shvatio da on cele noći nije došao. I da u stvari ne, nema ništa, da ne zna, da ne zna ništa o njemu. Pozvao je moju snahu, odnosno njegovu ženu, u Blace i kaže, ne znam šta da radim, Rade se nije pojavio,
ne znam da li da kažemo Olje ili da ne kažemo ništa, da sačekamo da vidimo šta je bilo, ne znam šta da radim, nemam kome ni da javim ništa, njega nema. I ja sam nekako čula to, iako sam bila vani, ali sam nekako čula je, onda je postao, onda je nastao haos. Onda sam ja ušla u jednu prostoriju, zatvorila vrata, više nisam mogla ni da pričam, ni da slušam, ni da plačem, ni samo sam zaključila vrata i htjela sam da budem sama i više toliko, jer pre toga mi je već javio Rade da su naše stvari odneli, da su stan zaposeli, da su sve, da je, na poslu su mi tamo napisali da ne radim više, da mislim sve je otišlo, sve je propalo i kad je on nestao, ja više stvarno nisam imala ni suza, ni glasa, ni ništa, samo sam htjela da budem sama, iskrstila sam ruke i molila sam Boga, Bože sačuvaj mi pamet da mi deca ne, da me deca ne gađe po ulici, Bože sačuvaj mi pamet, nisam više imala ništa drugo, nisam znala šta bi, jer nemoćna sam bila u svakom smislu, nisam znala kako dalje. I tako sam provela ceo dan i noć i onda sam zgrabila blok i počela da zovem redom tamo i šiptare i sve brojeve koje sam znala, mada su bile i bombardovane linije, mnoge nisu radile, ali sve što sam mogla, sve što sam znala da pokušam da znam, da saznam nešto. Da, još uveče sam otišla kod neke kolege, koleginice koja je radila sa njim u Putniku gdje je on radio. Otišla sam u neko selo tu blizu Blaca, po noći tražila je da vidim da li nešto, da nije otišlo za Beograd slučajno direktno, pa da ne znaju da pozove da im taj broj direktorice iz Beograda, da saznam nešto preko Beograda, da vidim da možda je otišlo, naišlo neko kola je nešto, pa je otišlo direktno, pa nije imao kako da se javi, tada nije bilo mobilnih i kako da se javi lako. Bilo je užasno, užasno je bilo teško. Tako je, to je trajalo, onda sam pokušala da javim svuda i međunarodnom i našem Crvenom krstu i MUP-u. Niko nije hteo ni da uzme prijavu, nego kaže pa mi nemamo tamo ingerencije, čak ni MUP, ali napravite prijavu, čovjeka nema. Mislim, ja sam pokušavala sve što sam mogla da animiram gdje god sam čula šta, ja više ne znam, ne mogu se setiti ni kome sam sve javljala se i pokušavala da probam da ga nađem. I na kraju sam shvatila da nisam uspjela ništa, onda sam odlučila jednostavno da dođem za Beograd. Nisam znala ni gdje, ni kako, ni kod koga, niti sam imala pare, nemam platu, nemam stan, nemam ništa u Beogradu, nemam posao, nemam ništa, ali sam rešila da dođem, nemam tamo šta da radim u Blacu, ne mogu ništa da uradim za njega. A morala sam negdje da budem gdje nešto mogu da probam da uradim. I onda sam pozvala neke svoje drugarice koje su u Beogradu i pokušala sa njima da stupim u kontakt, da budem kod njih ili kako god par dana dok se ne snađem nešto, da vidim šta, da nešto. I samo sam bratu rekla ja idem za Beograd, on kaže pa kako ćeš, gdje ćeš sama, kako, šta, mislim kako, kažem ne znam, ništa ne znam, ja samo znam da ja moram da idem. Ne mogu ovdje, jer sam ovdje sa kokoškama zatvorena, ne mogu da mrdnem, ruke su mi vezane i mogu samo da čekam, a ja tako ne mogu, ne mogu, jednostavno neizdrživo je. Poludeću tako. I onda sam otišla, sela autobus, došla u Beograd i u momentu sam odlučila da odem u Putnik, njihov hotel Putnika na Novi Beograd. Međutim, tamo su me dočekali, iako je on bio jedan profesionalac koji je za Kosovo je on bio ime, a verovatno i dalje, jer najbolje ture je on pravio, najbolje, mislim, ono, svi su govorili putujemo ako ti putuješ, ako ti vodiš grupu. Tako da Putnik Priština, Putnik Kosovo je bilo Putnik Rade Budimir, jer je sve vezivano za njega. Kad sam došla ovdje, to nije bilo tako. Otišla sam u hotel i direktorica, direktor jedan, to što je bilo, tada je bila jedna zamjena, neka direktorica, kao možete biti ovdje samo večeras i sutra kao da napustite hotel. Kažem dobro. Uzela sam ja sobu te večeri i
Da, i moj brat je bio sa mnom i on je se autobus došao i on sa mnom u Beograd, ali on je otišao na drugi kraj jer rekao, ali ne može on da spava. Iako sam ja bila sama u dvokrevetnoj sobi, ali ne može on, samo ja. Dobro, nema problema. Ja sam ostala te noći i ujutro otišla kod generalne direktorice, sa njom razgovarala i dobila sam ja sobu da budem u hotelu izvesno vreme. Posle izvesnog vremena je kao došla naredba da se isprazni. Tu sam videla da ima još ljudi sa Kosova, isto radnika koji su smešteni. Ja sam s punim pravom tražila da i ja budem među njima, samim tim što je on tolike godine, 30 godina proveo u Putniku. I on je bio u stvari direktor jednog sektora za turizam u zadnjih godina u Prištini, jer je bilo više tih sektora i on nije hteo da bude generalni direktor jer je hteo da ga ne vezuje to, hteo je da putuje. On je voleo putovanje više nego sve drugo i oni su ga molili, on nije hteo. I ovo su mu isto nametnuli. Ja nisam znala nekoliko meseci da je on imenovan za direktora. I slučajno zovem Putnik i sad idem s teme na temu, ali vi posle to vidite. I on kaže, došao je kući, ja ga zvala u stvari na posao i kažem, gde rade, gde vam je šef, jer pre toga je bio šef, on kaže, koji šef? Ja kažem, pa šef, vaš šef, Rade Budimir. Gde je? Pa nije nam on šef, on nam je direktor. Kako direktor? Pa direktor. Dođe kući, on naruča, kažem, dobro Rade, da li je red da ja kao tvoja supruga znam da si ti imenovan za ovo? On dva meseca pre toga je imenovan, ja nemam pojma. Kažem, a to je meni toliko i onako mi je to nebitno, to su oni hteli, ja sam im rekao, ne smete da me dirate, moj posao ne smete da menjate, neću kancelariju da menjam, hoću i dalje da imam mogućnost da putujem. Pod tim uslovom može, drugačije ne pristajem na uvred. Mislim, takav je čovjek bio jer mu nije bilo bitno neke stvari, neke forme i tako. Ali njima nije to bilo značajno u Putniku kad sam ja došla. Izborila sam se ja za jedno vreme da budem u hotelu. Nije bio neki odnos baš dobar, iako su svi oni isto radnici Putnika kao što su bili i ovi koji su došli, jel da, sa strane. Ali je kao, doručak je do 8 sati ujutru. Za vas, za nas. Mislim, mi smo nešto drugo. Za vas je doručak do 8. Ja dođem i meni konobar kaže, znate, za vas je doručak ujutru do 8. Kažem, hvala lepo. I istog momenta odem kod direktorice i kažem, šta to znači? Baš to liči. Želite da nas ponižavate i vređate ovde više nego što treba. I normalno da sam se izborila da ja mogu da jedem kad ja hoću, znači ne kad hoću, nego u vreme kad je za sve moguće goste hotela, a ne samo do 8 kako kažu konobari. Tako da sam eto i tu nekakva prava izborila za sebe jer mi je ponižavalo taj način ponašanja. Zašto je bila ta diskriminacija? Vi ste ne neko vreme, vi ste 4 godine živjeli u tom hotelu. To je prilično drugo. Da, sa malim prekidom, jer vam dobro ste obavešteni. Vi sva ste saznali. Ja sam par meseci bila kod bratanca jer su zatvorili, kao raselili, ali videla sam da nisu svi otišli, nego su samo neke iz hotela, ali ja sam smatrala s punim pravom, samim tim što se borim, prvo borim se, nisam radila, ja sam bila u udruženju porodica besplatno, znači radila sam volonterski, 2,5 godine sam ja tamo provela dan i noć, ne 2,5, 3,5 godine. Dan i noć, maltene, što nisam spavala, samo pokušavajući da saznam nešto o bilo kome, o tim stradalima, išla od sastanka do sastanka, od ne znam šta nisam radila, od protesta koje sam organizovala po gradu i sa drugim, sa ljudima isto kao sa problemom kao ja i tako dalje. I mislila sam da treba da uradi nešto i taj Putnik za te ljude. Nije on jedini koji je kidnapovan i koji je stradao i ubijen od Putnikovih radnika, imalo i drugih neki. Međutim, nisu se pokazali takvi i
ta diskriminacija nekako ne mogu da shvatim, mislim, kao ja, kad sam ja doživjela da je meni jedna konobarica prišla, da, koja je bila inače ljubazna prema meni, ali i donela mi je nešto da hranu je, otkud znam, i kaže, znate, pa eto, nemojte vi, eto i meni se desilo, eto, crkom je usisivač, pa ja, eto, imam problem. Mislim, upoređuje svoj usisivač sa nestankom čoveka, nešto je moj muž nego što je čovek, mislim, ono, ja je gledam i ne mogu da shvatim da neka pravi nekakvu paralelu. Ja ne pričam o svom usisivaču i o svom stanu koji je raščerečeni i koje sve, ja nikad ne pričam o tome, zato što je to su stvari, to je marginalno. Ja pričam, ja sam tada bila u fazi traženja njega, pa ili živog ili mrtvog, a dobila sam oprečne informacije, ujutru crno pa belo, pa crno pa belo, čas mi kažu viđenje tu i tu, pa rmba radi tamo. Ja kažem, dobro, mislim se, neka radi, samo neka je živ. Pa onda čujem da je zaklan, pa onda potonem normalno jer ne znam gde sam i šta sam, pa opet. Tako da, mislim, to su strašni šokovi, to su strašne stvari. Ko misli tada na stvari, da li imam usisivač ili nemam, i mašinu za veš. Mislim, to su tako, toka nebuloze, da to ja nema odgovora, ja na to nisam ništa ni rekla. Dobro, ali da li ste saznali zašto su vas gledali kao građane drugog reda? Kako ste sami rekli da su svako malo sa visine posmatrali to što uvek, da... I to je i sada, to je i uvek, to je valjda, ne znam ja, pa to nije samo sa nama, to je sa svima, i ovi koji su došli iz Hrvatske ili Bosne ili gde god, mislim, ono, sve pokušavaju, ne znam, ljudi se ponašaju kao da im je babo ostavio Beograd ili ili koji god grad, mislim, koji god grad ili selo, nema veze. I sad ovaj je došao, ti, ja imam prvenstvo, ovo je moje, a ti si došao. Šta sam došao? Pa nisam došao na tvoje, ja sam došla na svoje. I to sam ja doživjela jednom sa jednom ženicom, nešto smo šetale, ne znajući, ona obično me, retko me povežu, pa i ona nije znala da sam ja s Kosova, ona mi kaže, eto, ja sam rođena na ovom asfaltu, tu sam ja rođena, ja nemam posao, nemam stan, živim kod roditelja, nemam ništa, ja sam ovo, ovi došli, uzeli poslove, uzeli stanove, uzeli ovo, ja je gledam i kažem, a dobro, dok oni nisu došli, jesi li ti imala stan? Ne, nisam. A jesi imala posao? Ne, nisam. Pa onda kako? Kako onda oni ti uzeli ako nisi imala? Znači, može da ti uzme samo nešto što si imala. Ako nisi imala, onda nije ti uzela. Niko ti nije uzeo. Znači, nisi bila sposobna. Ona sad odjednom gleda o čemu je radi. Kažem, vidiš, sada ti kažem ja. Ja sam sa Kosova. Ja sam iz Prištine. Jer ja se toga nikad ne stidim, ja to uvek ističem, ja uvek kažem, ja sam iz Prištine, a sada živim u Beogradu. Tako piše i u mojim knjigama. Ja sam iz Prištine, ja sam sa Kosova i imam stan u Beogradu. I imam braću i oni imaju stan u Beogradu. Svako ima svoj stan ili kuću ili kako god. I rade, svi rade, i ja radim. I ja sam radila tada, privatno sam radila. Radimo, svi radimo. I bratanci rade, koji su završili u međuvremenu škole i fakultete, i oni rade. Gde je problem? Problem je tu što ti nećeš da radiš, a mi hoćemo da radimo. Sve što mi se ponudi. Nisam ja tražila u Beogradu da radim isto ono što sam radila tamo. Nego sam radila šta god i za koje god platu, samo da bi imala sebi da obezbedim hranu, da ne čekam da mi neko daje, jer niko nije dužan da mi daje. Ni država, ni ljudi, niko, ne očekujem ništa. Znači, sama sam se borila, laktala, radila, i nekad mi je bilo pravo, nekad mi nije bilo pravo, ali sam radila da bi zaradila sebi platu. I moji bratanci, isto i braća, nije pitaju. Moj brat koji je radio i imao je neku šefovsku funkciju u Kosovo B, radio je tamo u dugu godinu u Obiliću i tako, pa došao je ovde, pa je konkurisao, kuću je prodao, bud zašto, to nije prodaja, i ja moj stan isto, to je poklon. Jer kad je neko ušao i kaže, ako hoćeš ovoliko, ako nećeš, tf,
tvoj problem. A moj život ne čeka da ja, da se reši politička situacija pa da nešto dođe na cenu pa da ja uzmem i da li ću da uzmem neke druge pare. Dam put, zašto samo da imam neki krov nad glavom i svoj ključ. Moj brat koji je kuću našu roditeljsku je prodao za 80.000 evra, a za tu kuću su nam nudili 350.000 evra u oči rata. Dođe šiptar na vrata i komšo, vidi, hoćeš da ti ja dam u centru grada, kuća nije bila vredna, ona je bila stara, mislim, nama je bila vredna mnogo, ali nije bila neka nova i šta ja znam, ali starinska kuća, ali je u centru grada, plac je vredan i sve to što je tu, kaže, komšo, hoćeš ja da ti dam 350.000 evra da mi prodaš ovu kuću? Moj otac ga gleda i kaže, nije ovo na prodaju, jer je imao sinove, tri sina je imao. Hteo je sebi tu za sinove, a onda je ostavio i brat to prodao za 80.000. Ja kažem, šta si uradio, dao si kuću džabe? A on kaže, a šta ako je sruši, ako je upali, šta da prodam? Gde će deca da mi žive, već mi žive 2 godine po ulicama, u tuđoj kući. Mi smo u Blacu bili u tuđoj kući, ja sam se borila sa miševima i sa mravima, jer je kuća neuseljena bila dugo prazna, pa se to namnožilo svega i svačega. Raspada se sve ispod mene i kauči i sve ono, ali staračko domaćinstvo, ali smo imali neki ključ na vrata, šta ćemo to privremeno kao. Pa onda prodao, kaže, šta ću deca, gde da mi žive? Ja moram da obezbedim deci da žive. I ja sam se povukla, ćutim, šta ću? I tako da isto sam ja uradila i s tebi stvorila ključ. I posao nisam birala, nego sam radila ono što je pristojno i što mogu da radim, samo da zaradim sebi svoju egzistenciju. I onda, kad sam je rekla, počela sam da pričam o toj ženi, ja kažem, eto vidiš, svi oni rade. I svi imamo ključeve. I niko nije lupio na tvoja vrata kucnuo da kaže, pusti me da uđem u tvoje. Ne. Imam svoj ključ, na svoja vrata. Ne pitaj mi koliko me košta ovaj ključ. Mnogo me košta. I materijalno, i moralno, i životima, i svega, ali imam svoj ključ i svoju bravu. A asfalt, ja ti obećavam, ja, Olivera Budimir, obećavam ti da nikad neću da kažem da je moj, tvoje, izvolite. Asfalt je tvoj, ali stan je moj. A grad, ako ti je ostavio deda, odoh ja. Ali interesantna stvar, to isto čitajući vašu biografiju, i sada ste rekli, vi ste Prištevka, a zapravo rođeni ste u Kuršumli, te prve dane ste proveli tamo. Pa to je mala sam bila. I sada zadnji deo provodite u Srbiji. Interesantno je kako ste se vezali za negdje da ste proveli samo mladost i detinjstvo, jednostavno to. Pa sve i detinjstvo, da, jer sam ja tu učila školu, tamo sam bila malo, mislim nešto malo, nismo tamo imali ništa svoje, ništa, nismo imali prijatelje, nismo imali rođake, ništa me tamo nije vezalo da budem. Otišli smo, ovamo se, ja sam Kosovo uvek osjećala kao svoje, zato što je tu moja dedovina, tu je moj otac rođen, tu je rat. Ali vi niste bili na vašoj dedovini, je li tako? Vama je, vašem ocu su sve za vrijeme rata uzeli šipteri. Da, da. Nismo bili na dedovini, ali grad sam osjećala kao svoje. Posle onih 48. nije imao pravo na restituciju, odnosno na povraćaj svega onoga što vam izgleda. I opet ste krenuli, odnosno otec i majka su krenuli od nule, da. Ali uvek sam osjećala samo taj grad kao svoj grad, zato što sam ja tu uvek rasla i po ocu, ja sam tu pripadala, po svim mogućim, ne znam, jednostavno to je nešto moje, ja sam to osjećala. Mislim, meni je drago, ja odem u Kuršumliju, sam bila negde pre par godina službeno nešto, pa mi onako neko fino gledam, onako, probam da se setim, čak slikala tu kuću gde smo mi živjeli, koja je onako ruinirana skroz, moguće i napisala već jedan deo veliki, moguće da napišem i roman o tome, o tom delu detinjstva, ali
nekako mi je toplo, mislim, ono, ali ja tu ništa ne znam, nikog ne znam, ne znam ni jedno biće, ne znam, ni jednog čoveka, ništa ne znam, nemam ništa tu. Sve što imam, ja sve je tamo bilo. E sad dolazimo do onoga sa početka. Koliko su vam komšije pomogle kada je krenula ta frka? Vi ste, kažete, otvarali kuću, primali ste ih za vreme bombardovanja, čak ste čuvali, kako se zove, stanove i oni koji su odbjegli, i šitara i turaka i tako dalje. Celu zgradu sam sačuvala. I koliko su oni vama sad pomogli kad je se promenilo? Uopšte. Komšije su vam zapravo uzele stan i one su ušle u taj stan. Komšije blizu nas. Čak ste ih zategli kako se svađaju, ko će od njih dvoje. Da. To je interesantna priča. I to ste pročitali. Moj brat, krenuli smo u stan, ja sam krenula u stvari stan, a ostalima on uvek krene tamo gde je ja, pa kako god. Ja sam bila jako hrabra za vreme rata, ali ne mislim da sam bila hrabra, bila sam malo mnogo luda, opuštena sam bila, nekako sam, ne znam zašto, tako radila sam takve stvari, da sad kad se setim, ja sam imala 1000 načina da me nema, ali valjda onaj gore nije tako odlučio. I krenula sam da vidim svoj stan, da obiđem, jer smo već bili kod svekrve u stanu, ja i suprug, i preko dana, i otišli smo da vidim šta se dešava tamo. I kad sam ušla na vrata, na mojim vratima je pisalo UČK, ono veliko ovako, dap, crveno. Top, probam da uđem. Ja budala, mislim, ne mogu da kažem za sebe da sam pametna, da uđem kad vidim da piše, već oni unutra sede. I raspravljaju se da li će onaj komšija dole ili komšija, nisu iz moje zgrade bili, ali su bili komšije do nas, kuće neke privatne, da uđu u moj stan. I ja gledam, dobar dan komšije, oni sede, eto mi smo ušli da ti sačuvamo stan, videli smo, hteli su oni tamo neki, sad je neko kao navodno treći. Ja gledam, ne znam sad kako da reagujem, mozak mi radi na 300, mislim, ne znam sad kako da izađemo, jer još mi je najgore što mi je brat sa mnom, jer on ima decu svoju, mala deca. Ja zatečena razmišljam, kažem, jeste za piće komšije? I oni, pa dobro komšinice, ja izvadim piće, viski, izvadim iz vitrine, čaše, da psavim čaše i sipam im piće. I razmišljam, sve vreme razmišljam kako sad izaći odatle. I još za vreme bombardovanja spakovala sam dva kofera, jedan moj, jedan Radetov. Prvo sam spakovala u jednu torbu, pa kažem, ako padne bomba, pa ako padne na prozor da izađemo na vrat, ako padne ovamo, onda smo Bogu na ispovest, mislim, ono, ali ajde da imamo nešto kao ako zatreba da možemo da izađemo pa da ponesemo. Pa kažem, a šta ako nas razdvoje, pa nemamo jedna torba. Pa odvojila u dva kofera, dve torbe, jedna njegova, jedna moja, ako ima prilike da se izađe, da se zgrabi i da se izlese, nemamo mi vremena da pakujemo kad se dešavaju te stvari. I spakovala ja to, dokumente, i to sam nešto već odnela ranije kod svekrve, a to su bile kofiri, su bili tu. I stipala im ja piće, pravim kafu i razmišljam kako ću da izađem. Umeđu vremena čujem na drugom stan do mene, svađaju se šiptari, ko će da uđe. Ko im je prvenstvo, ko je prvi ušao, ko nije, ko će da uđe, ko će da ustane. Ja razmišljam kako i sad proći pored njih da te ne ubiju, mislim, i mene ili brata. Kola nam ispred, kažem, i kako će kola, ako nam kola odnesu, kola ispred stoje. I mozak radi na 300, ja se kao smeškam, pričam sa njima, oni mi pričaju bajke, ja ih ne slušam i sve vreme mozgam. I jednog momenta, ja sam samo stajao je jedan sat koji sada imam, sat, starinski sat koji je moj muž kupio za vreme, još kad smo se uzeli, iz Poljske je doneo. I televizor je tako bio i ja sam samo zgrabila da i video, na njemu je bio.
ja sam iščupala iz zida taj sat, taj telefon. U momentu brat nije znao ništa što se dešava, samo on je stajao pored mene i ja mu kažem samo zgrabi televizor i izlazi. I on samo je zgrabio televizor, ja sam iščupala iz zida telefon, bacila ključeve i kažem srećno bilo dok ja ne, jer sam čula da se smirila situacija u ovom ulazu, srećno bilo dok ja ne se ne vratim. I izleteli smo, ali to je bio sekund, ja sam tako, nisam ni znala kako ću da reagujem, ja ni, to sam u sekundi odlučila, samo sam, kažem, zgrabi televizor. On ga je zgrabio, ja sam zgrabila telefon, iščupala ga, oni dok su se snašli, mi smo već bili na vratima, seli u koli i otišli. Oni su ostali u stanu. Ali, a bilo je jednom, vratili smo se mi iz stana gde je novi stan koji smo kupili i otišli smo da obiđemo taj stan. Kolima smo bili, ja i moji Rade. I vraćamo se, uveče je bilo već kasno. Već je bio policijski čas, oko 8-9, otkud znam, već je bilo kasno. I mi sad vratimo se, prođemo, Rade kaže, idemo da vidimo kola naša, pošto su već razbijali i stanove i kola i sve odnosili iz garaže i sve moguće. Naša kola su jedna bila garažirana, Mitsubishi je bio garažiran u jednoj garaži. I kaže, idemo da obiđemo, da vidimo šta je sa kolima, da li su tu, da li da ih nisu odneli i tako. I sad stanem ja do, već su bili iz kvora vojska, iza onoga pulta naređene kao barijera, ona džakovi, peska ili čega već. I on kaže, stani ti ovde, idem ja da vidim šta je sa kolima do garaže. To je nekih 50 metara možda odatle. Ja tu sam kao bezbednija pored kvora. Ja stanem tu. I čekam ga, nema ga, 15-20 minuta, ja ne znam, već mislim vreme kad čovjek broji, onda ono bude, ali koliko je bilo, ne imam pojma. I ja u momentu pojurim prema, onako sama, već je bilo kasno, baš je bilo kasno, ja mislim da je bilo 9-10 sati, nemam pojma, znam da je bilo kasno, tad se ne izlazi već. Ja sam pojurila prema, možda i nije, možda mi se čini, ali je bilo prazne ulice jer je noć, pa ja prođem celu ulicu sama, sam cijata, koja hrabrost ne znam, žensko, i dođem do te kuće gde je garaža, garaža zaključana, njega nema, ne vidim ga nigde. Ja se vraćam nazad, mislim se šta da radim. U međuvremenu setim se da je tu negde stacionirana jedan kvor vojska, sad čija je bila Francuzi, mislim da su, jer sam francuski su pričali, možda i neki drugi, ali mislim Francuzi. Stacionirani u jednoj zgradi tu i ja uletim u zgradu. Uveče, u to vreme. Ja uletim u zgradu, oni nešto fizkulturu, šta ja znam. Ma kakvi, ja jedno jedino žensko i ne razumemo se, mislim, ono, pričaju, ja pokušavam da im objasnim. Dok se jedan obuko, dvojica su krenuli sa mnom do te kuće, došli su tamo sa onim naoružanjem. U međuvremenu, to je već prošlo više od pola sata ili koliko je prošlo, i u međuvremenu on izlazi sa druge kapije Rade, bo izlazi i gleda šta se dešava. Mrtav hladan. Ja umrla, mrtva. Kažem, da li si ti normalan? Šta si ti? Šta je bilo s tobom? Pa kaže, pa pozvala me ova komšinica Šiptarka i ona mu objašnjava kako su njoj ukrali, ne znam koliko, 3 kg zlata. Mislim, laže, par laže, 3 kg zlata, koliko je to i šta je, znam. I ovo i ono. Rekao, dobro, i ti tako, mislim, ulaziš tamo u kući, ja mislim, sad te deru tamo i šta ti rade. I ceo, kažem, kvor sam ovde pobunila i napravila sam haos i frku i sve. Pa što si, što si, pa kako, što po ničem, pa da znaš ti u koje smo vreme mi ovde živjeli. I onda se vratimo kući, mislim, opušten je bio, takav je bio i Dobrica jedan i tako je i stradao. Stradao je tako naivno. Znate li zapravo kako je stradao? Ne, nikad neću ni znati, nažalost.
Vi ste nudili, tragajući za mužem, da. Nudili ste i te nekretnine koje su ostale, da. I tapije, i pare, da. I sve što ste imali. Ja sam stupila u kontekst sa njegovim prijateljem. On je imao dobrog prijatelja, koji, šiptara, koji nam je i u kuću dolazio, i oni su bili godinama zajedno prijatelji, veliki, veliki prijatelji, mislim, ono, pod znacima navoda, koliko se sa njima može biti, jer ja sam uvek njemu govorila, u stvari, da je taj njegov prijatelj, on je radio za sve moguće vlasti, uvek je bio direktor. Direktor je bio u Titovo vreme, direktor u Miloševićevo, i posle je u kosovsko vreme, kad je krenulo, opet je bio direktor. Znači, radio je uvek samo za sebe. Mislim, ono, dvojni i tamo i ovamo. I sa svima dobar, a radi za sebe. I Rade to nije znao tako, da nije tako gledao ljude. On je veliki prijatelj, dobro. Ja sam njega zvala i kažem, slušaj, i ti dobro znaš šta ja imam. Ja para nemam, ali ti znaš šta ja imam tamo. Tapije se kod mene. Ja ću ti ih doneti na Merdare. Samo ga nađi. Živog, za živog dobit ćeš tapije. Za mrtvog ne, nemaš. Kaže, Olja, nije problem, para ti znaš. Dao bi on za njega pare, on zna da bi mu i Rade vratio. Ti znaš da pare nisu problem, ali ga nema. A onda mi je, kao što sam ja malo pa sam ga zvala, stalno sam bila sa njim u kontaktu, a onda mi je jednom ispričao priču, kaže, otišao sam kod nekog prijatelja, šiptara, pregovarao je sa srpskim vlastima za neku razmenu, da puste nekog iz zatvora šiptara, da nekog Srbina, sad ja pretpostavljam, on nije rekao da je to Radeta, ali neka razmena da bude. I kad otišao sam, pregovarao sam sa njim, sa srpskim vlastima, pregovarao sam, našli, dogovorili smo se da puste jednog tamo i tako. I kad sam došao kući kod tog šiptara da mu javi dobru vest da mu sin treba da bude pušten iz zatvora, on je rekao, evo, našli smo ga tu i tu mrtvog. Znači, nije bio taj koji je, za koga je on pregovarao. Ja pretpostavljam da je moj Rade tad ubijen zato što taj nije živ nađen, taj koji je. Ovaj mi to nije potvrdio, nije rekao, ali mi na taj način ispričao da ja pretpostavljam da je Rade tad ubijen. Ali bilo je mnogo podvela. Podvela od svih je bilo podvela. Podvela od naših vlasti, podvela od Međunarodnog Crvenog krsta, podvela od Kvora, podvela od svih mogućih institucija koje su bile i međunarodne i naše. Mi smo svuda došli kao udruženje, nailazili na razno razne barijere i na razno razne podvele. Borili smo se stvarno, ja sam se... O kom udruženju pričate? Ja o udruženju porodica kidnapovanih i nestalih, gde sam ja bila generalni sekretar. To je, vi ste jedan od osnivača tog udruženja, ali ja tako? Ja sam jedna od osnivača, odnosno od prvog dana sam ja bila u tom udruženju i 3,5 godine dok nisam preuzela Radeta. Tada je to bilo jedino udruženje? Tada je bilo jedino udruženje, sad ih ima 5. Međutim, kasnije, da, sad ih ima 5. I sada, i kao i sve što se napravi na Sprdnju, glavna ličnost oko koje se sad sve vrti, to je ovaj nesretni Zimo Spasić, koga su uvlačili u reality i po novinama i jednostavno nameštali razne igre, verovatno u cilju da se i cijela ta priča o nestalima i postradalima na Kosovu dovede na jedan nivo sprdnje i da se kaže, ma daj, vidiš da to sve nema veze. Pa ja nekako nikad ne gledam stvari crno ili belo. Njega su upotrebili i upotrebljavaju isto kao i druge, a on je
podloga sa kojom se može manipulisati, jer oni traže takve. Ja nisam ličnost sa kojom se može manipulisati, ja nisam odgovarajuća za to uopšte. Mada oni mene nisu birali, birala sam, mene su birali drugi, nisu oni mene ni skinuli, mislim na vlast ili na državu, ali ja definitivno nisam bila neko ko sa kim može da se manipuliše i da mu se kaže ovo ili ono. Ja sam znala, naš cilj udruženja je bio da tražimo naše žive ili mrtve, da saznamo nešto, šta god da saznamo o njima, jer najteže je ne znati ništa. Mislim, nekako čovjek nađe nekako smirenje kad makar zna gde je grob, makar zna gde je da upali sveću. I da ja, eto, posle 3,5 godine, pošto sam našla mog supruga, makar znam da odem da upalim grob. Nisam ja ni dalje sigurna da je to tako, da sam ja baš na njega našla. Iako sam i DNK i radila i sve to navodno, ali to je toliko podvala da to ne može da se ispriča rečima. Mislim, neverovatno na koje sve barijere. Ko vam je najviše smetao, ko vam je najviše pomagao u radu, u tom udruženju te 3,5 godine? Pa niko nam nije pomagao. Pomagali su nam, mislim, materijalno, jer tad su nam plaćali oni prostor i osnovna sredstva za rad. Međunarodni Crveni krst, odvajali su nešto malo para da možemo da kupimo papire, da možemo da platimo struju, vodu i tako to, što smo njima normalno morali da dajemo. To su nekih 1000 evra su odvajali, tada je bilo maraka pa posle evra, za rad udruženja. Znači, prostor sam i Međunarodni Crveni krst nam je pomagao u vezi tih prostora i tako, i u nekim projektima. Onda ICMP se pojavio, pa on je u uzimanju krvi za DNK i za tamo mamo, mislimo, tu nam je on neke projekte opet finansirao. Ali država naša nam tada nije odvajala nikakva sredstva, oni nisu nas finansirali, mada smo posle krenuli su da neke projekte. Nisu to naši projekti, to su njihovi. Kad sam ja tražila da se prikažu stvari iskopanih, oni koji su pronađeni na Dragodanu, pa su prikazani kao porodicama ispod šatora u Rudare, onda sam ja tražila da se, jer je to bilo prikazano prvo Šiptarima, a nama su rekli, pa ne možemo vas tamo da vodimo zato što vam nije bezbedno. Ja sam insistirala da mi moramo da vidimo isto te stvari, jer ne znamo da li su od naših. I nisu bili voljni. Onda sam se dogovorila da napravila sam takvu frku da sam rekla Međunarodnom Crvenom krstu na sastanku, kažem, ništa, ukoliko vi nećete da nam garantujete bezbednost, onda ćemo mi ići samovoljno. Pa ako nas pobiju, pobili su nas. Normalno da oni to nisu smeli da dozvole, a mogli su. I onda smo se dogovorili da svaku tu stvar slikaju i da se naprave fotografije i da se napravi veliki pano i da se postave i da se i albumi i sve to, i to su napravili da to prezentuju u Gračanici, u velikoj njihovoj, tamo ima sala jedna, da se to tu postavi i da porodice dođu tu da vide to. Organizovala sam ja to, 2 autobusa ljudi je išlo. Možete da zamislite, najviše žena, jer muškarci nisu smeli. Žene uglavnom u crnom sve, to ne povezujem sa onim ženama u crnom, nego mi žene stvarno u crnini. Krenule smo da identifikujemo stvari svojih, da vidimo da li možemo nešto da nađemo među tim fotografijama. Taman kad smo sve dogovorili, kad je sve bilo sređeno, kad je bilo dogovoreno da ujutru kao krenu autobusi, krenuli su ljudi iz Sutomora, iz drugih mesta, sa svih strana su krenuli ljudi da bismo odavde krenuli, ja dođem ujutru u kancelariju i zateknem
da KFOR je odbio da nam pratnju, da nam i da dozvoljavaju nam prolaz kroz autobusi, zakazani, sve ono. Dobijem preko faksa, tada je bilo, da nemamo prolaz, nije nam dozvoljeno obezbediti prolaz i da ne možemo da prođemo. Normalno da sam se ja pobunila i da sam rekla onda ćemo da idemo bez pratnje, bez ičega, ići ćemo sami. Međunarodni krst je onda preuzeo na sebe odgovornost i onda su za jedan dan dobili to ovlašćenje tamo. I krenuli smo mi. Nama je bilo zabranjeno da vodimo novinare, s tim što sam ja prošvercovala nekoliko novinara, jer sam im pripisala, morala sam svačije ime, prezime, ko ide, da napišem ime i za koga ide, ko mu je nestao ili koga traži. Ja sam nekoliko novinara dopisala im nekih tamo ljudi koji nisu im posla familija, mislim ono. Tako da sam svakog prošvecovala ipak nekoliko novinara u autobusi i seli smo i išli smo preko Bujanovca i preko Gnjilana. Gnjilan je bio tada jedan novi put prokopan, tek prokopan. Znači išlo se kao, nije ni makadam postavljen, nego samo prokop onako, zemlja. Prašina se diže sa obe strane, dva autobusa Niša ekspresa, niški oni autobusi. I mi dva autobusa koji ide 20 na sat, mi puni unutra, ja na čelu kolone, ispred nas samo jedan džip, to nam je bila pratnja, jedan džip sa tri vojnika. Tolika pratnja nam je bila. Prolazimo kroz sela Šiptarska, normalno pokazuju nam dva prsta, svi ovde deca čak ono, sa onim obeleženim znacima. Mislim, jezivo deluje kad se sa decom igraju sa tim, kad ih tako vaspitavaju. Nekako smo došli do Gračanice, tu smo počeli da ulazimo, pustali su nas po grupama, jer da ne bi pravili unutra gužvu i da bi mogli nešto da vidimo, i po grupama, i onda smo gledali te slike, išli redom i gledali i tako. Ja sam ušla, ja pošto nekoliko noći nisam spavala i nekoliko dana, jer sam mnogo radila tada da bi te spiskove napravila, da bi to sve sredila, da bi to krenulo. I toliko sam bila umorna, išla sam kroz tu salu, išla, gledala i kažem, ne mogu više, ništa ne vidim, sve mi već isto, jer uglavnom farmerice, mislim ono, dukserice, farmerice, Texas, ko ne nosi danas farmerice, ko može da prepozna farmerice, da li su ovoga ili onoga. Međutim, ja jedan pano kad sam videla, meni je bravo da sam počela da drhte, a već sam mislila da izađem iz prostorije, da više ne... Samo je brada počela da mi se trese, gledala sam u jednu fotografiju koja je bila mala, ona obična fotografija, a tu su bile jedne farmerice, Texas košulja, cipele, teget i čarape, čak i veš. I ja sam prepoznala, sam videla da su to radetove. Radetove farmerice, radetove cipele, Texas imao je antilop, teget, cipele, i tačno se videlo na fotografiji da su teget. I ja sam počela, brada da mi se trese, otišli smo kod te žene tamo što je imala taj katalog gde piše ko je šta je, ono što znaju, jer je to bilo NN, pod NN na Dragodanu iskopine što su radili, iskopavali, Haški tribunal je iskopavao te koji su, zakopao je KFOR, gde god nađe koga, pa pod NN broj taj i taj. I kad su povezali tamo, ona me pita koliko je bio visok, ja kažem toliko, koliko je bio otprilike, težina, visina, šta ja znam, i ja, i kad poklapa se godine, ne znam šta, ja sam već ono zanemela i moramo ponovo da vidimo, da se naknadno dogovorimo kada, da sad mi donesu stvarno stvari. Ovo sam videla slike, a sad kad ću sledeći put da vidim stvarno stvari. I ja sam otišla odatle, vratili smo se. Bilo je još dve žene koje su nešto prepoznale, ali posle se ispostavilo da to nije njihovo. Ovi drugi navodno ništa nisu prepoznali.
Mislim, ja ne verujem da nisu, ali to je bežanje od stvarnosti. Nisu gledali tako kao što treba da se gleda, jer ono ko nije moje dobro je, mislim, ono valjda je živ. Svi hoće da veruju da je njihov živ. I ja sam došla za Beograd i mesecima posle toga ja nikom nisam rekla da sam to videla. Niko nije znao. Osim iz Međunarodnog Crvenog krsta, ovi koji, sa kojima sam se dogovarala. I onda smo se dogovorili kad ćemo da odemo da vidimo stvari. Tada sam pozvala ja i Devera, Radetovog brata, da pođe i on. I krenuli smo za Mitrovicu, Kosovsku Mitrovicu. Oni su tu doneli, u Zvečane su doneli te stvari i ja sam trebala da ih pogledam. A ne, prvo sam ih ja videla bez njega, tada nije bio Dever, samo sam ja otišla, ali ja sam otišla ubeđena da to ipak nije njegovo, samo idem da proverim, ali sve vreme, ali nikom nisam pričala, da ja nisam smela da priznam ni sebi, pa nisam smela to da progovorim, da kažem, videla sam ja nešto što liči na njegove stvari. I kad sam došla tamo, a njegove stvari su ovako na travi bile položene u raspadanju, sa užasnim mirisom koji sada osjećam u nozdrvama, njegov donji veš krvav, njegove farmerice poluiscepane, krvave, njegove cipele, čarape kao da je sad izuje, onako, mislim, čarape, Texas košulje, sve njegovo, onako, majica, sve na travi. Ja ne znam kako sam preživala taj trenutak. Ja sam se okrenula, otišla u kupatilo, jer sam neko ko ne voli da plače pred narodom i da pravi, da ne treba mi publika da bi ja nešto osjećala. Uletela sam u kupatilo, zatvorila vrata i počela da lupam u zid rukama, nisam znala kako ću da se smirim, udarala sam u zid sve vreme, ne znam koliko dugo, umivala se i u zid udarala rukama. U neko vreme je ušla jedna ženica i donela mi je tableticu neku da se smirim, ja sam to svesno popila, mada ja nikada nisam pila i ne pijem, nisam ni tada posle toga pila. Uzela sam namerno da se smirim, da bi mogla da se borim dalje, da bi treba da se vratim za Beograd i da bi mogla da budem smirena i normalna, jer ne volim to efektiranje, to me užasava, ponižava. I onda sam znala da je to on, da on nije živ. Ali opet, posle toga sam još jednom išla, ali sa Deverom, da to isto vidimo. Tad sam saznala sledeći put, jer je bio tu forentičar, da, jer sam ja umeđu vremenu kao skupljala nešto materijala da se uporedi, skupljala sam sa njegove garderobe, tražila neke sitne dlačice od kose po ramenima, po garderobi negde da nađem nešto, pa stavljala u one male kesice da se to uporedi, da se radi DNK, da se vidi da li je to on i tako. I kad sam došla tamo i dok sam razgovarala sa forentičarem, ja mu dajem to kao sva da sam nešto našla. Našla sam njegovog dentistu, njegovog zubnog lekara, pa da mu odradi, pošto nije izneo kartoteku, ali na osnovu sećanja da odradi njegovu zubnu šemu njegovih zuba, jer sam znala koje zube nema i tako. I on mu je to uradio, ja to sve donela. I ja to predajem forentičaru i on kaže, ali on glave nema. On je bez glave. E, to je bio ono baš nešto što me je polomilo. Nisam htjela da ga preuzmem ni tada. Rekla sam, neću da ga preuzmem dok se ne uradi DNK. Ovo jeste njegove stvari, jesu ovo, ali ja ne znam gde je njegovo telo. Vi ste njega odvojili od tela,
od stvari, njegove stvari ste odvojili od njegovog tela i ja više ne znam da li je on pokopan baš po tim brojem ili po nekim drugim. Ja hoću da se uradi DNK i da se ovo, da znam šta ću uraditi. E, onda su počeli da vrše na nas pritisak u udruženju da prihvatimo da se postavi laboratorija, da li će da se postavi laboratorija na VMA ili će da se postavi na nekoj drugoj klinici ili ovde, onde. Mi smo nešto gledali kako je nama nekako, mislili smo da i samo Beograd dobijemo mi ovde neku laboratoriju za rad za DNK, jer se DNK radi u Tuzli i ipak je Tuzla, Beograd je Beograd, računajući da u Beogradu će da bude to opet nešto nama vernije i nama... Da li je bilo? Radili su oni veliki pritisak na nas, mi se odlučili da se postavi ta laboratorija. Na dan otvaranja laboratorije, ja pozvana kao generalni sekretar udruženja, dođu i moji saradnici, došli smo tu. Ja toga dana gledam i saznajem da se tu uopšte neće raditi DNK za naše. Da se radi DNK za kriminalistiku. Znači, samo su nas upotrebili, još jednom su nas upotrebili da bi dobili laboratoriju. Možete da zamislite, nas ubijene. Ja tad shvatim, pogledam i kažem, Bože moj, je li da li je moguće? Još jednom smo samo upotrebljeni. Odemo odatle opet prazna. I onda sam shvatila da mi pomoći nema. Da moram pristati na ono što jedino može se. I pozovem i tražila sam da se odradi DNK u Tuzli, tamo gde se jedino radi, jer i danas se radi tamo. Mislim, ništa se nije promenilo. Dobro, pristala sam na to da se odradi tamo DNK. E, onda sam naišla na drugu prepreku, došla sam u UMNIK i taj neki šef, predstavnik, otko znam ko je bio. Znate šta, svako koji, kad su radili iskupavanje, Haški tribunal, to su radile razne vojske, normalno, svako je odnosio uzorak koji se uzimao od kosti, koja god ono je stavljao u te tegle i kako znam, pod brojem, i odnosi se to u svoju zemlju je nosio. Niko nije to otišlo u jednu bazu, nego je svako uzorke nosio sa sobom. Možete da zamislite. Taj uzorak, navodno od mog supruga koji je uzet, on je otišao u Norvešku. Aha. E, sad moramo da vidimo, da čekamo da se taj uzorak vrati, nađe, pa da se vrati, pa onda da se šalje u Tuzlu, pa da se radi DNK. Kažem, ne može. Ne pristajem na to. Kaže, ali ne može, to je jedino moguće. Ja kažem, ali ja ne pristajem. Hoću sada da ga iskopate, sada da uzmete uzorak i od tog uzorka da se šalje u Tuzlu da se radi. Ne onaj što će da se vrati iz Norveške, jer ne znam više koji je taj uzorak, nego hoću sada da se radi iskopavanje, ekshumacija ponovo. Kaže, pa ne, to ne može tako, nema šanse. Napravila sam ja frku i taj je dobio otkaz, posle znam da su ga premestili, tako, napravila sam frku, nema šanse, ne pristajem, ne potpisujem, ne dozvoljavam, neću. Mora da se radi ponovo ekshumacija i da se ponovo uze uzorak. Ne zanima me koji je uzorak negde u Norveškoj i koji je taj uzeo, mada i sada imam negde zapisano ko je to odneo i šta je. Uopšte, hoću ovde da bude sad. Posle izvesnog vremena stvarno su radili ponovo ekshumaciju, znači treći put ga raskopavaju, odnosno tada drugi put, pa onda ponovo raskopavaju ga i uzimaju uzorak i šalju za Tuzlu. I u neko vreme ja dobijam informaciju da od ICMP-a, sa kojima sam ja isto bila u saradnji dobro i su me izuzetno poštovali, kaže, Olja, potvrđena je, DNK je potvrđen za tvog supruga, ali sad imamo problem. Koji problem sad? Ne možemo, ne znamo sada kome treba da predamo te papire, dokaz. Da li KFOR-u ili našim vlastima, a oni nisu potpisali dogovor.
opet ja. Opet moram da jurim sada da njih spojim, da oni nađu načina da, da kome treba da se proda, koje da, da li je kokoška ili jaje, koje je stariji, mislim, ono. I ponovo ja pritisak na jedne, pritisak na druge, dok nisu na kraju videli gde je ko treba to da bi meni predali telo, ko treba da mi preda telo, ko treba da mi... Mislim, toliko podvela, a pre toga sam se srela u Kvoru, tada je bio Čolić... Čović je bio tada koordinator, odnosno kako, mislim da je bio koordinator ili da, kako. Da, koordinator za posao mi to. I to je bio jedan lekar koji je Dobričanin, doktor Dobričanin iz Prištine, i onda mi sastanak ono i on meni kaže: "Znaš šta, Olja? Ja mislim da ti treba Radeta da uzmeš. Rade je bio moj veliki prijatelj. Ja njega jako poštujem, njega, mog Radeta su inače svi poštovali jako u Prištini. Ali to je 100% on i nema razloga da radiš DNK i ja mislim da ti treba to da odradiš i da ga preuzmeš." Ja kažem: "Doktore, a koliko košta taj DNK u Beogradu da se uradi?" Tad nije bila laboratorija još postavljena. Kaže: "A pa to je skupo." Ja kažem: "Doktore, nekome je i hleb skup. Ja vas pitam koliko to košta. Ja imam predlog da mi da Radeta donesemo ovde, u hladnjaču neka bude, neka se uradi DNK, ja ću da platim." I preuzmem ga. A on zaboravio je pre toga što je rekao: "Ja sam siguran da je to on." Ja, a šta da radimo mi sa telom ako nije on? A šta da radim ja ako nije on? Mislim, to je rekao njegov prijatelj, navodni. To piše i u Lavirintu, jer ja pišem baš onako kako se dešavalo i stojim iza svake svoje reči. Kažite mi, da ne ispadne da ste te 3 godine dok ste bili u udruženju, 3,5 godine, tražili samo svoga muža. Koliko je pronađeno i koliko je spojeno zapravo porodice sa telima nestalih za to vreme dok ste vi bili u udruženju? Evo ovako, ja dok sam bila na čelu udruženja, ja nikad nisam odvajala svog supruga od drugih. Samo se igrom slučaja, rekla sam, ispričala sam, desilo da sam ja upravo njegovu fotografiju sa njegovim stvarima prepoznala među drugim stvarima. Znači, svi su imali iste šanse. Nisam ja imala više šanse nego neko drugi. Samo sam tragajući za njim, tragala za svima, jer ne može se tragati za jednim. To je nemoguće odvojiti, samo aj sad ću ja za ovim da jurim, a ove drugi me ne zanimaju. Nego idemo zajedno pa da vidimo ko šta nađe. Međutim, drugi nisu našli, malo je njih našlo, mislim, upravo sam o tome pričala malo pre, da su mnogi ono zabijali glavu u pesak i prođe da ne vidi, jer teško je to videti, teško je sresti sa istinom, takvom istinom. To svi očekuju da je on ipak negde tamo, to smo mi stvarno slušali neke priče, tamo je viđen živ, ovamo, onamo, radi, ne radi, mislim, svi smo mi to slušali i ja sam to slušala. I nije mnogo njih, nekoliko je njih uzelo, pre mene je, pre nego što sam ja Radeta uzela, jedan je uzeo svoju majku bez DNK analize, mislim, svega nekoliko je preuzeto. Ja sam među prvima preuzela Radeta, zato što sam bila na tragu, desilo se da sam ja bila sve vreme na tragu, da nisam... To je što je, mislim, nema tu, nema prioriteta, nema, to može, to samo tako se dešava, ali desilo se da sam ja bila njemu na tragu i onda sam taj trag pratila. Ali sam doživjela jako veliko razočarenje zadnjeg dana kad sam ja otišla iz udruženja, zato što tu su, svi smo tu mi nesrećni, niko tu nije došao iz radosti. Ja kad sam prišla tom udruženju i od prvog dana, ja nisam se štedila koliko sam radila. Radila sam prvo zato što sam poznavala administraciju, zato što sam radila u opštini, zato što sam, mislim, nije, onda sam mislila, sve sam to upotrebila, napravila kartoteke i napravila svakom po imenu, po slikama, po, mislim, napravila albume, napravila, znači, sve sam to uradila da bi
da bi nam bilo lakše i da bi imali s čime da baratamo sutra, jer svako traži, pa sam išla na kurs za kompjuter, nisam znala da kucam na kompjuter, nisam znala da radim. Mi smo tamo imali daktibiro, imali smo kopira, imali smo, mislim, gde sam radila. A ovde sam u Beogradu odjednom ja kao nepismena, jer nemam, ne znam na kompjuteru, da li znaš da pišeš, niko te ne pita, mislim, to je nebitno. I onda sam morala da odem da se vladam i taj kurs na kompjutere i onda sam radila, ja nisam tu bila, ja sam tu bila generalni sekretar kad pregovaram sa raznoraznim institucijama, ali sam u stvari bila rintadžija jer sam radila, sve sam radila, pisala, kucala, radila sa ljudima, pokušavala da slušam svačiju emociju, mnogo mi je bilo teško. Mnogo je teško odvojiti svoj problem od tuđih problema i imati snage da čuješ i tuđi problem. To je jako teško. A ja sam pokušavala. Meni je bilo jako teško kad je majka jedna došla. To je odmah u početku kad smo se oformili. Tada još nismo ni imali kompjutere ni ništa, nego neke papire ovakve kockaste, one duple što su se kupovali, to sam ja iznela iz opštine kad sam izašla, bilo mi pri ruci i to sam, na tom smo pisali prve prijave koje su dolazile. Ja sam, majka je došla i kaže, moj sin vojnik je bio. Moj sin je nestao na Kosovu. Ja sam u stvari njega sahranila. Rekli su joj da je to njen sin. Oni su mi ga predali na VMA, predali su mi samo kosti. Ja sam bila prisutna, oni šmrkom ispiraju kosti i kaže, jel ovo tvoj sin? Ja pričam ono što mi je rečeno. Mislim, a kaže, jedini dokaz koji je bio tu je bila čizma jedna u kojoj je pisalo Mirko. Njen sin je se zvao Mirko, evo i do danas ga pamtim, zato što je to bio Mirko, napisano onako Mirko u čizmi. I ja i dalje verujem da je on možda živ i da on je možda negde tamo i ja sam došla da prijavim da ga i dalje traže. Iako ga je kao sahranila, ali majka u nadi da možda i nije to on. Ja sam je napisala, uzela sam ja prijavu, iako mi se srce steglo, ali ne, ako bismo plakali, onda bismo samo svi plakali, nema ništa od rada. A onda sam naišla na sljedeću barijeru. Kada sam je poslala u Međunarodni Crveni krst, pre toga nekog ili ne, i oni su, ona je rekla, ali oni neće da mi prijave sina. Rekli su da su joj rekli iz vojske da ne uzimamo prijave iz Međunarodni Crveni krst, je rečeno im je da ne uzimaju prijave za vojnike. Ja sam morala roditeljima da ih učim da lažu, da idu u Crveni krst i da prijave svog nestalog i da ne kažu da je vojnik. Jer svako ko nije prijavljen Međunarodnom Crvenom krstu, za koga nije uzelo uzorak za DNK analizu, taj se ne traži. Automatski se ne traži, znači nemaš čime da se uporedi, nema podataka i taj može da nađe telo, ali nemaš čim, nema upoređenja, ne traži se. Ja da bi se tražio i dalje, ja sam ih učila da ne priznaju, da ne kažu da je bio vojnik. Postavila sam ja to pitanje jednom, tražila sam sastanak zajednički iz koordinacijenog centra i vojska i Međunarodni Crveni krst i naš Crveni krst i DNK i svi imali smo, iz ICMP-a imali smo svi zajednički sastanak na Novom Beogradu, tamo vlada, kako beš one prostorije. I ja sam postavila pitanje pred svima, jer meni je rekla, nisam ja slučajno, meni je koordinator za Međunarodni Crveni krst, jedna francuskinja rekla to, kaže, nama su zabranili da uzimamo za vojnike prijave. I ja postavim to pitanje zvanično. Da li je istina da je zabranjeno da se uzimaju za vojnike prijave? Niko mi nije odgovorio. Znači, podvale smo imali sa svih strana. I od prijatelja, i od neprijatelja, i od...
Svima smo mi bili posao i dalje smo. Mnogi su se zapošljavali i radili to. Mislim, ljudi u Međunarodnom crvenom krstu fine, velike plate primaju bog nas, mi smo za njih projekat. ICMP isto, bog nas, mi smo za njih projekat. Isto koordinacioni centar kancelarija za nestale, bog nas, mi smo za njih samo projekat. Niko nama nema emociju i nema stvarno potrebu da nam pomogne. Jer kada bi nam pomogli, kada bi se otkrile sve te istine, njihova radna mesta bi bila nepotrebna. Koliko je još nestalih? Da li znate tu cifru? Niste to je, pravi. Sa tim brojevima se toliko barata teško, loše, da je meni muka od toga. Od udruženja do međunarodnih, do ovih državnih institucija, do svih mogućih, svi imaju različite informacije. Kada bi se, ja više nema nestalih, svi su oni mrtvi. Ja, tu ima nekoliko kategorija, ima ljudi koji su nestali, to su kao moj muž, za koje se jednog momenta gubi trag i ne zna se gde je, dok se ni negde ne pojavi ili se ne pojavi. Ali ima mnogo onih koji su ubijeni na licu mesta. Pred roditeljima, pred suprugama, pred kako, mislim, kako god, ubijeni i koji su pokopani na brzinu ili čak nisu ni pokopani i otišli, familija bežala, nisu imali vremena ni da ih pokopaju. Mislim, ima toliko toga da je to neverovatno. I ja mislim da zajedno sa vojskom i sa civilima, sa nestalima, jer i oni su isto mrtvini i tih, ne možemo da se lažemo više da su živi, da ima živih, da 20 godina. I ovih ubijenih, ja sam sigurna da ima 4000. Oko samo nestalih barataju različito, mi smo imali, ja dok sam bila u udruženju, bilo je preko 1200-300 na spisku. Bilo je negde neki greškica, preklapanja ovamo nam. Ali bilo je mnogo onih koji nisu nigde bili zabeleženi. Mnogi sam ja kasnije otkrivala i beležila. Nigde niko nije prijavio. Pobegla familija negde u neko selo, čuli oni za Crveni krst međunarodni ili za udruženje u Beogradu. Mislim, nemaju ni televizor, nemaju, žive negde u neku šupu. Mislim, to ima toliko je bilo, toliko ima još sigurno neprijavljenih. Ili ono, starci nemaju koga ni da je, nemaju decu, nemaju ko ni da ih prijavi. I deca im stara, na primjer, ono, i sa sela. Ja sam imala priliku da dođe jedna devojka i kaže, nestali su joj majka i otac. I kaže, ali kad, i onda na kraju ja napravila prijem, ona kaže, pa i baba mi je nestala, ali ona je stara. Ali to nije htjela ni da kaže, nego ono usput, kaže, pa dobro, pa i babu prijaviš, kao, normalno. Pa dobro, ono. Mislim, bilo je toga, ima puno toga koje nije uopšte zabeleženo, ali Međunarodni crveni krst barata sa nekih 500 i nešto, to 500 i nešto, to je ta razlika što ja kažem, oni koji nisu prijavljeni Međunarodnom crvenom krstu, oni se ne traže. Jer samo ti se traže. Razlika je između spiska našeg iz udruženja, koji smo mi pravili, koji su se ljudi javljali, i onoga koji su, oni imaju, a naši često se i oni pozovu na taj spisak, zvaničan spisak, pa to nije zvaničan, to je njihov spisak za koji nema sve. Tu nema vojske, tu nema mnogih drugih koje mi imamo u udruženjima. I posebno sada kad sam ja sam zato mislila da i tako sam htjela, tako sam to videla tada kad smo se mi udružili, kad smo napravili to udruženje, bilo je jedno to udruženje u Beogradu, a onda su nam predložili da imamo i druga udruženja, pošto tamo postoje i Crveni krstovi Srbije u Nišu, u Kraljevu, da otvorimo i tamo kancelarije i tako još ponegde.
Ja sam predlagala, u redu je da imamo kancelarije, zašto da ne, neka budemo bliže, neka budu ljudi tamo gde im je, neka im bude bliže da saznaju informacije, da se raspitaju, da nešto rade, da rade na humanitarnim nekim, da se bave, da pomognu jednim drugima, to je u redu. Ali krovno da bude, i spisak da bude jedan, da bude krovno jedno udruženje, da se sve sliva u to udruženje. Međutim, svako je zadržao svoje. Ja sam im raščlanila, odvojila sve. Svakom udruženju sam, kad sam ih nagovorila da pristanu, jer su svi govorili mi nećemo udruženja, hoćemo naše, pa kao da ja ne znam, ja hoću mog raditi, ali ga nema. Mislim, znamo mi šta hoćemo, ali ne bude uvek kako mi hoćemo. Ajde da vidimo šta možemo. I onda, onda su svako na svoje spiskove stavljao i svako tako, mislim, to za sebe, ali ne ono da ne bude neko glavno. Pa treba da bude jedno glavno i krovno, da bi se tu slivale informacije, jer to jedino tako se, tako je ispravno, tako je jedino dobro. Ali ne da im ja odredim šta će da rade, nego da imamo informacije iste. U tom smislu sam mislila. Ali svako bih hteo da bude glavni. Nažalost, ispalo je da i to sam nekoliko puta, više puta sam to citirala, došlo je vreme kada su živi zavideli mrtvima, zato što smo počeli između sebe da se ono, kome je lakše, kome je teže. Meni su vrlo često, sam znala da slušam majke i tako, svo poštovanje njihovog bola, svako ima svoje pravo na svoju bol, jel da? Jer niti su sve žene iste, niti su sve majke iste, ako ćemo po pravu, niti svi smo mi različiti. I kao, o, ti muža nađi na ulicu, o, tuđa kuća, tuđi čovek, moje dete, pa tvoje dete, ali ovo je moj život. Ja sam ga birala za svoj život. I nećemo da merimo, kantar za bol ne postoji. Svako ima svoj nos i ajde da budemo zajedno, da vidimo šta možemo da uradimo. Ali tako sam ja mislila. Danas je to po starom dobrom srpskom običaju, imamo 5 raznih udruženja. Da. To je dovedeno na jedan opskurni nivo, nažalost, i jednostavno prepušteno je stihiji, kao što mi volimo. Svako za sebe. I inače se ophodimo prema svojim mrtvima, a odlična nam je ova priča sa ovom devojkom. Mi generalno ne poštujemo naše stare i naše pretke i to je prosto karakterna osobina. I neki mudri ljudi nam kažu dok to ne promenimo i ne počnemo da poštujemo pretke, neće nam biti bolje. Kažite mi, vi ste sahranili muža, naravno dobili ste ga u metalnom kovčegu, sve bilo kako treba ili nije bilo tako? Opet sam doživjela zadnjeg dana kad je trebalo da ga preuzmem. Prvo, kad sam dobila informaciju da je u redu, da treba da ga preuzmem sutra, tog dana se nađem upravo sa ljudima iz ženice neke iz službenice Međunarodnog Crvenog krsta i ICMP-a, bile su zajedno i u Hajatu su bile, ja sam otišla kod njih, pozvale su me da popijemo kafu. I dok sam ja sedela sa njima, meni stiže poruka na mobilni. Na albansku. I da, Valona. Kaže Valona. Ja zanemela onako gledam, pošto ja malo znam šiptarski, ne znam mnogo, ali mogu da ponešto. Prevela sam ja to i sačuvala tu poruku, brže bolje otišla kod onih koji bolje znaju i to, ali to mi je bilo vrlo simbolično da to zadnjeg dana pre nego što treba da ga preuzmem odem tamo kod onih koji znaju bolje od mene da mi prevedu mi ono, oni, poruka je bila iz Valone. Upravo ja sam tu i tu, ne znam, mislim, ne mogu se svega setiti, ja sam zanemela od toga. Međutim, ja sam posle izgubila taj broj, izgubila sam taj mobilni i nestalo mi je i ta poruka koju sam čuvala jer sam htela da probam da vidim sa kog broja je stiglo i zašto je to stiglo, šta je to trebalo da znači, to je moralo nešto da znači. Čekajte, to je ispalo kao da vam je muž iz Valone poslao poruku, ako sam dobro razumeo.
Možda se neko samo surovo našalio, obzirom da je znao da čekate telo da stigne. A ne, šta je bilo, ne znam, ali nešto je bilo. Nešto se tu desilo. Ja sam tu bila, to je bilo strašno, strašno za mene. Veliki šok, otkud iz Valone tog dana. Kažite mi, vas su čak, koliko sam tamo našao, vas je jedan doktor i proglasio da ste neuračunljivi, da ste ludi zbog svega toga. Sad ću da i to ste našli. Jo, kako vi da znate više od mene. Kako, naopako? Evo ovako, ja sam tada kad sam otišla, kao sutra dan, otišli smo da preuzmemo, da sačekamo taj kombi. Trebalo je sutra kao da odemo, da sačekamo na Merdare, da kombi da ga prenese njegovo telo. Uveče se ja čujem upravo sa tim doktorom Dobričanim, koga smo mi, u stvari, on je čovek iz Prištine, koga smo mi delegirali, jer smo računali naš čovek im, da mu verujemo, da bude tamo među tim drugim strancima neko naš, da verujemo šta se dešava i da dobijemo pouzdane informacije. Ja se čujem sa njim i kažem, doktore, on je bio u Kraljevu, kažem, doktore, sutra treba da stigne Radetovo telo, kaže, da, da znam, rađeno je ponovo, još jednom, treći put je rađena obdukcija, hteli su da mi pokažu, ja nisam htela da vidim njegove te fotografije sa obdukcije, nisam za to imala ni srca, ni želudac, nisam pristala. Kaže, ja kažem, ali šta, otkud ja znam, jer telo je sada u Orahovcu, jer je posle toga iskopavanja treći put ekshumacije odneto u kesi, onoj najlon, u Orahovac, sva tela tako idu. Kažem, otkud sad, kažem, doktore, ja otkud znam koju će oni meni kesu da daju, otkud znam ja da će oni dati meni njega, kako ja mogu da znam to? Kad ja nisam tu, kad mislim, niko to ne zna. Pa ovo, frkni jedno, ajde tamo. On kaže, ne, nemojte vi da brinete ništa. Ja ću biti tamo na preuzimanju, ja sam tu i ja idem u pratnji tog kombija, kola do Merdara. Ja ću da pratim kola, vi nemojte da brinete. Ja, ono, ko mirna, čekamo, idemo, ujutro odemo na Merdare i čekam i računam da on ide u pratnji kola. Ja ne mogu, nemam živaca, ni sa kim da budem. Svi koji su tu nekoliko kola, došli su moja braća, moje, mislim, ono, familija mog supruga. I ja ne mogu ni sa kim, ni da me pitaju, ni da slušam, ni da pričam. I ušla sam u kola, sela sam da se distanciram, da budem sama. I sedim i tako. I nekog momenta, top top na vrat, na prozor, ja pogledam, doktor Dobričanin. Otvorim vrata, kažem, otkud vi ovde? Zar vi ne treba da budete u pratnji kola, sa one strane Merdara, a ne ovde? A on kaže, ja sam doktor Dobričanin, kako vi razgovarate sa mnom? Ja kažem, doktore, ja sam ovde samo Olivera Budimir, supruga Radeta Budimira, i pitam vas šta radite sa ove strane ako ste mi sinoć rekli da ćete biti u pratnji kola i njegovog tela. Otišao je on onako povređen, jel? Jer je trebalo da mu tapšem što je došao da uzmem dnevnicu na Merdare. Što si došao? Mislim, ti si trebao da budeš tamo da pratiš kola. A došao si tu do Merdara da uzmeš dnevnicu i se vratiš, jer to su velike dnevnice za njih koji rade za KFOR. I sad preuzimanje tela u Kuršumliju. Kuršumlija u bolnici gde sam se ja rodila. Ja nisam se rodila u bolnici, ja sam se rodila kući, otac moj je bio babica mami, ali dobro, moja braća su se rodila u toj bolnici. Ali u jednom podrumu bolnice, jednom baš podrum, mislim, ono podrum, izneli su ona kola, ono telo, uneli u taj podrum, ja sam donela sanduk sa metalnim iz Beograda, odavde je išao u
stvari nisam, došla su kola iz Beograda iz sa groblja, ono, pa oni su ga i odneli posle na groblje, na Orlovaču. Ali su doneli, ja sam izabrala sanduk sa limenim onim unutra sa ovaj delom i to. Usput sam kupila neko ćebe, neke plave boje, moje supruge vole plave boje, pa pošto nemam ništa, mislim, ono, ne mogu da ga obučem ni u odelo, ni ništa, ono, u kesi, ja sam, ono, da bi ga umotali u, ono, kupila neko ćebe. I sad su stavili u onaj sanduk, dobro, normalno, ono je čaršan pokrov, jasuče, ali to, ali on da ne bude onako. I stavi, i onu kesu imam i te fotografije, ima ih i u knjizi. I te fotografije, i te, taj, njega su onako u kesi izneli iz onog sanduka koji se vraća njima tamo, da ne štete taj drveni, preneli su ovaj sanduk. A dok se to sve dešavalo u toj prostoriji, familija mog supruga, sestre, bili su vani ispred te prostorije, meni su vršili pritisak da potpišem papire, ja sam, gledam papire, papiri isti, oni koje sam ja mogla i pre dve godine da potpišem, da nigde ne piše da je rađen DNK. Isti stari papire koje sam ja već videla. Ja kažem, o čem se radi? Gde je ovde papir? Gde su ovde? Gde piše da je rađen DNK? Pa ne, ali šta da potpišem? Gde ovde piše da je rađen DNK? Nema. I ja sam sad imala dilemu. Ili da ga vratim i nikad više da ga ne nađem, ili da preuzmem to što mi se da. Znači, stavili su me pred svršenim činom. I sad trebalo je srce za jedno i za drugo. Ili vratiti ga i kažeš, ne, ja ovo ne preuzimam, i poslati ga nazad i celog života da budem u kajanju, možda je i on. Ili da ga preuzmem, ali da se opet kajem, da ne znam da li je on. I onda sam odlučila da potpišem, nisam mogla više da sa tim da se nosim, a za to vreme je doktor Dobričanin obilazio familiju mog supruga i govorio, ona ne zna šta hoće, ona je luda, ona nije normalna. A moj brat koji je bio tu kaže, doktore, vi niste taj koji odlučuje ko je normalan, a ko je ne. Zna ona o čemu priča i šta priča. Mislim, toliko bez obrazluka da to nema nikakvog rezona. I normalno to je bilo tako, onda sam ga sahranila, ali bilo je jako puno ljudi na groblju, bilo je, meni su rekli ovi sa grobari, oni tamo što su, kažem, bilo je sigurno 2000 ljudi na groblju, ja ne znam, mislim, sa svih strana se sjatilo, stvarno mnogo ljudi je bilo na groblju, ja nikog nisam videla, toliko sam bila u šoku. Ali, posle toga sam vratila se u udruženje, nisam imala podršku njih, što sam bila jako, jer sam ja iza svakog stajala u udruženju. Svakome kome je trebalo, svud sam bila podrška. A svi su se ono gledali me sa strane i sad na sastanku jedan od tih mojih saradnika mi je rekao, kaže, ti si tvog muža uzela prioritetno. To je ono što sam rekla kad su živi zavidjeli mrtvima. Mislim, koji prioritet nekog bez glave i mrtvog? Prioritet da sam ga uzela živog, pa sve bi kopala i nogama i rukama, pa bilo pravo ili krivo nekome, mene ne bi bilo briga, ali ovo je mrtav čovjek. I ja sam bacila ključeve i rekla, doviđenja. Srećno vama. Želim vam da svi vaši budu živi. Da vi njih uzmete prioritetno živog. Samo neka je rade. Mrtav. Biće dobro. I otišla sam. Koja je to godina bila? To je bilo 2002. 2002. godina i to je kraj prve vaše knjige. Da. Hlavrin život. Da. Tako se završava sa Orlovačom. Mi smo ovde, koliko smo mogli,
neke najvažnije delove u stvari te priče protresli, ali ima još puno detalja i mnogo ima toga. Bilo bi lepo da koga interesuje naravno da nabavi knjigu, ona više nema skoro u slobodnoj prodaji, ali može da se nađe preko ovih sajtova kupim do kupujem prodajnim mondo da ima, da, da ima, da, kao polovno u svakom slučaju. Malo, jedna ali vrlo interesantna i filmična priča. Recite mi, kako ste se odlučili da napišete tu knjigu? Vi ste pisali to kao dnevnik i kako se prelamate da zapravo ja sam to postane pisala, filmska priča mogu? Rekla sam da sam počela da pričam iz nekog sasvim drugih pobuda, jer sam to trebala da bude jedna lepa priča, jedna oda mom detetu, našem detetu i tako. Međutim, to se sve pretvorilo u veliki košmar, a ja sam samo produžila da pričam, da pišem. Ne znam kako sam, zašto sam to tako, kao da mi nešto reklo. Ali ja dok su padale bombe, ja sam pisala svoj osjećaj tog momenta, te noći, to. Znači, sve vreme sam ja pisala, onda i to mi je bila neka duševna hrana, to mi je bilo pražnjenje. Ja sam ujutru u 5 sati, najviše što je napisano ujutru u 5, u 4, kad se probudim, ono po uveče kad zaspim, obori me prvi san, ono najveći umor, a onda se mozak počne da radi, onda već nema spavanja, onda ustanem i onda pišem. I beležila sam, nisam ja pisala svakog dana, nego sam beležila svaki put kad sam imala potrebu da nešto napišem, da nešto zabeležim. I stvarno kad sam posle morala da prođem kroz to, da pročitam to, kad sam to morala da prenesem, jer to je pisalo na papirima, kad sam morala to da prenesem na kompjuter, da prepišem sve to, ja sam mnoge stvari nisam ni, jedva sam se setila da je i to bilo, zato što je to tako intenzivno se sve dešavalo. Nije se imalo vremena za analizu i za mnoge stvari. To je malo stajalo tako jedno vreme, par godina, a onda sam ja odlučila da to pretočim u knjigu i da prepišem tako kako jeste, bez ulepšavanja, doterivanja, i tako kako je napisano, tako sam ja to prepisala i tako sam objavila. I to ima upravo tu snagu i emociju tog trenutka pisanja. Jer sve posle izgubi taj smisao. Ja i sada kad pričam to deluje mnogo blaže nego taj trenutak. Jer vreme čini svoje i malo se to poravna i neke stvari. Ali tad sam pisala u momentu dešavanja. Sve što sam pisala, pisala sam tog momenta. Koje godine ste izdali prvu knjigu? 2011. Dobro, pretpostavimo da, obzirom je to jedno svedočanstvo jednog vremena i stradanje jednog naroda, država vam je pomogla da izdate tu knjigu, tako? Da, to mi je Kancelarija za Kosovo i Metohiju, oni su finansirali to prvo izdanje, sad, eto, treba mi ponovo za drugo izdanje, a treba da obezbedim novac, a nemam ga, ali bit će valjda jednom. Jer dosta košta sve knjige i izdanja. Knjige nije teško samo pisati, nego ih je teško i objaviti. Sve košta, ali dobro. Ali nadam se da ću uspeti, jer se traži, jer najčešće mi traže tu knjigu zato što je životna, zato što ona jeste teška, to je jeste teška knjiga, jako teška knjiga, ali verujte mi da mnogi koji su pročitali tu knjigu su posle nje našli snage za svoje rešenja svojih života. Javljali su mi se i kaže, jer ono kao kad je ona sve to mogla, pa mogu i ja, mislim, presekli neke stvari, odlučili se na neke nove korake, uredili život sebi drugačije. Znači, baš ponosna sam zbog toga što mnogima je dala snagu za dalje. A zato sam je izdala, zato sam je i ostavila takvu kako jeste. Upravo zato, zato što sam htela da svako se sretne sa sobom i da vidi koliko može. Koje godine je izašla druga knjiga? Druga knjiga je, ja mislim da je
15. godine izašla. Nisam sigurna, ako mi verujete, tu imam knjigu, ali mislim da je 2015. Ali to je druga knjiga, je sa putovanja. Pošto sam ja planinar, volim da putujem, a volim i da planinarim, volim da sam u društvu. Pa u jednom periodu, jer dok sam tražila, dok sam radila na traženju, dok sam imala te obaveze oko traženja supruga i nisam imala vremena da razmišljam ni o čemu drugom. A onda je jednom došao period kada sam ja osetila jednu prazninu da mora nešto da se radi u životu, da se živi dalje. Da mora neki ventil, da se nije samo dovoljno da se jede i da se spava, mora nešto još da se dešava. Onda sam, pošto sam me i on naučio da volim prirodu, da šetam, jer nas dvoje smo znali da odemo na Koponik, da budemo po 17 dana ili ne znam gde, mislim, i tako. Onda sam ja odlučila da se učlanim u planinarsko društvo, jer sa njim sam mogla da idem, da nas dvoje pešačimo satima po planinama, ali ne mogu sama. Mogu da platim hotel, ali ne mogu da se šetam, mogu samo u krugu hotela, šta mogu, to nije to. E onda sam se odlučila da se uključim u planinarsko društvo i ići ću sa njima. I pošla sam. Ali oni imaju i druge programe, imaju program putovanja i pa opet organizovana kombinacija sa nekim planinarskim akcijama i tako to, i kroz razne gradove. I onda je bila jedna akcija, jedno putovanje kroz Evropu. I ja sam se odlučila da krenem na to putovanje šatorima, kroz Evropu šatorima, mislim. Dobro, ja jesam konformista, volim ja onako, kad je odmor, da je odmor, ali šta je tu je, mislim, volim i da putujem, a ovo mi je jedina mogućnost, ne mogu drugačije, ajde, idemo šatorom. To je bilo kroz Bavarsku, ovo je u stvari bilo kroz Bavarsku i kroz Italija, pa onda gde smo se... Ta Nemačka je jedan deo, Italija, onda gde smo, da, Slovenija, da, mislim, prošli smo jedan veliki deo, išli smo, to su odlično organizovana putovanja i tako. Međutim, ja tako, pošto, eto, već sam shvatila da iz prve knjige dobila sam nekakvu satisfakciju da se to ljudima sviđa i imala sam oko za te neke, mislim, sebi sam bilo mi je jasno da ja primećujem neke stvari koje možda neko drugi ne vidi i onda sam ja to beležila sam te svoje događaje, moja viđenja tih gradova, ne ono turistički kao što piše ovde ima crkva, ovde preko puta je ovo, a onda je ono, nego ono kako ja vidim jedno mesto. Sad opisivala sam ta mesta i opisivala sam i Veronu koju sam malo prije, ali Veronu sam jednom videla sa mojim Radetom kad smo bili, a sad jedan svoj novi doživljaj kad sam ja bila sama bez njega i pela se na ono na terasu Julijinu i tako dalje. I onda sam ja pisala o svim tim svojim događajima i svim tim dešavanjima u šatorima i onda neke ljubavi se su tu dešavale. Onda je bilo tu neka jedna ljubav koja mi je jedna žena pričala o svojoj ljubavi koju sam ja tu utkala, koja se provlači kroz krajeve romana. Tako da je to ljubavno sa putovanja. Mislim, jedan lep roman, onako blag, jer sam, u stvari to je bežanje od stvarnosti. Ja sam htjela da se dokažem u nekom drugom, ne da bude samo plakanje i kukanje, mada ja ni u prvoj ne plačem, samo opisujem činjenice, nego da to bude nešto drugo, da to bude nešto fino. I onda sam napisala Put oblaka. Pošto vi ne možete da pobjegnete od rata, od nesreće, a ni od ljubavi, kažite nam priču o Slađani Stanković. I onda, pošto ja nisam prestala, jer neko ko uđe u te vode rada sa stradalima, koga ponese ta euforija rata i doživije i sve ostalo, on ne može iz toga da se izvuče, nažalost.
i ja se nisam izvukla. Radila sam i dalje na spiskovima stradalih na Kosovo i Metohiji, znači ne samo sa Kosovo, nego na Kosovo, znači svi koji su stradali, i vojska i civili i sve ostalo. I mnogo toga sam tu unela i ponosna sam na to, jer mnogi nisu nigde bili zabeleženi. Da, evo, mogu da vam ispričam jednu priču od toga. Mislim, bežimo od sad Slađane Stanković, ali doći ćemo do nje. Otišla sam u jedno mesto blizu Niša i to sam, vojnik jedan je tu stradao, tu su bila njegova deca i familija, i dok sam pričala sa njima, ja obično pitam da li ima još neko da je negde blizu, da li ste čuli, da li znate da ima neko ko je još stradao, da li neku porodicu blizu. I oni su mi rekli, pa ima jedan momak tu i tu u tom i tom selu, opet u blizu Niša. Ne znamo sigurno kako mu je ime, ali znamo da je imao, da je 15 godina, da je tu stradao neki momak. Ne znaju ime i prezime, ništa, ali znaju da je u tom mestu. Ne budem ja lenje, pa onda krenem da tražim i tražim to mesto, zovem tamo, zovem bilo koji broj iz tog mesta i preko informacije, dajte mi jedan broj koji god, mislim, iz tog mesta, jer u manjim mestima svi se znaju, pa onda će neko me uputiti na taj neki događaj. I pitam neku ženu, kažem, ja sam taj i ta, molim vas, treba mi taj i taj, da li znate neko ko je stradao, momak, dečak, 15 godina, gde su njegove roditelji, gde je familija i tako. Da, ali morate da zovete dom zdravlja. Zovem ja dom zdravlja, jer tu žive blizu, zovem dom zdravlja, ona ta neka medicinska sestra, da, ali njegova majka je u Nišu, dajte, molim vas, nađite mi broj. Našla mi je onaj broj, pozovem, ja nađem ženu u Nišu i odem u Nišu da razgovaram sa tom ženom. Desilo se, taj momak koji je imao 15 godina, on je patološki se plašio bombardovanja. On je u podrumu napravio maltene bunker, sve prozori koji su bili, on je džakove sa peskom stavio, sve je zamračio, sve je to, mislim, zatvoreno, sve, i tu je proveo sve vreme rata. Zadnjeg dana kada je proglašeno, kada je Kumanovski sporazum potpisano i on je čuo da je završen rat, i on je izleteo sa vrata i da kažem, mama, gotovo je, i njega je pogodilo u srce, jer su pucali vojska naša, pretpostavljam, ili neko ono od radosti da je završen rat, i njega je u srce i on je na mesto ostao mrtav. Od sudbine se ne može pobeći. Mislim, to je jedna tužna priča. Onda sam ja naučila ženu kako dalje, jer nigde nije bilo zabeleženo. Nikoga nije smatrao da je on žrtva rata. Ma on je žrtva rata, on je poginuo zbog rata. Zato što poginuo je, da je nije bilo rata, on ne bi poginuo. Svejedno što je, od koga je poginuo i kako. Ne bi se pucalo tada, ne bi bilo sporazuma, ne bi bilo, znači, on je žrtva rata. Tako da sam ja prva koja sam ga unela u spisak. I to je, takvih ima puno. E sad idemo na Slađanu Stanković, pošto i ona je opet iz Niša. Čitala sam, gledala sam onu knjigu Junaci otadžbine, gde su svi stradali u ratu na Kosovu i Metohiji, i tu ima nekoliko fotografija žena, i sad ovu sam gledala jednu, a ta žena nije bila u uniformi nego u civilu, a njena fotografija u toj knjizi. Plava žena, piše godina rođenja, godina smrti i Niš, ništa više. Obično u tim, tu pišu samo fotografije i godina rođenja, godina smrti i mesto stanovanja i gotovo. Često i mnogo grešaka ima. I Slađana Stanković. Vraćala se ja povremeno na tu sliku, gledam je opet, pa opet nema puno informacije o njoj, ništa nema. Našla sam, počela sam ja da zovem Niš i to, tražila sam preko informacija njen broj nekoga, Stankovića ima puno u Nišu, Niš nije mali, ali nekako sam
rešila da krenem redom. Međutim, na jednom mesu nađem, vidim, stvarno piše Slađana Stanković, broj telefona Slađana Stanković. Nemoguće, mislim, ili neka druga, jer žena mrtva 20, nije 20, ali 17, 18, 16, 17 godina. I ako je to ta, ja kažem, ja pozovem ipak, ajde ipak ću da probam, pa sad na blef, pa nekoga tamo ću šokirati kad ga pitam, nije ni jednostavno pitati nekog da li je to neko ko je umro, ubijen ili kako god, pozovem. Međutim, javi se žena sa druge strane i kaže da, to je moja sestra. I ja sam znala da sam na dobrom tragu, dogovorila sam se sa njom, otišla sam za Niš i kad sam popunjavala prijavu i dok sam pričala sa njom kako je stradala sestra, familija obično ne zna, najmanje zna, mislim, familija ne zna ništa, zna samo ono što je vojska rekla, i ona je meni ispričala priču o njoj, ispričala mi je da je Slađana bila na Paštriku, da je bila na, u Gorožu po Planeja i tako, mada i ona nije znala. Ja prvi put sam čula, ja nisam znala za Planeju. I jedna sam zapisala da ne bi pogrešno zapisala Planeja, mislim, ono, kako se zove Planeja, nekako sam zapisala. I ona je onda meni ispričala kao da je ona bila je tamo, zaljubila se u jednog Rusa, venčali su se u Prizrenu. I meni je to tako bilo sve romantično, tako mi je bilo, kažem, Bože, kako bi bilo lepo napisati od ovoga roman, kako je ovo. Mislim, žalosno je da je, nažalost, devojka stradala, ali bilo bi dobro da, je to, da se to zapiše, da se to pamti. Ali ništa nisam rekla, nisam smela. Prošlo je dosta vremena, ali mene je to kao opkalo, nisam mogla. Ja, neko sa Kosova, ja kao žena, ja sam morala da joj se odužim na neki način. Ja sam saznala da je ona otišla na Kosovo i Metohiju kao dobrovoljac, da je ona negdje u svom blokčiću još pre rata zapisala: ako bude rata, ja ću otići na Kosovo da branim Kosovo. Ona je bila uspešna žena, radila je, imala je svoju firmu, eksport-import, radila je, mislim, bila je tako jedna vatrena žena, jedna žena radna i tako okretna, voleli su je svi. Čim je krenuo rat, ona se prijavila u dobrovoljce i otišla. I bila je jako hrabra, bila je svuda gde je bilo najžešće, ona je išla da pomaže, tamo je radila u sanitetu. Pomagala je ranjenicima, nije se štedila uopšte. Pričala sam sa borcima sa, koji su je poznavali, koji su tu, i svi imaju samo reči hvale o njoj, kako se odnosila i prema borcima, kako ih je bodrila, kako im je davala snage i sve. I onda se desilo da se upoznala sa tim Rusom Jurijem, bilo je više Rusa tu u toj jedinici. Ono što sam kasnije saznala, a oni su se u prvo vreme jako puno svađali. To je kao španske serije, prvo se svađaju, pa se posle vole. Jako su se svađali u početku. A onda se desila ta velika ljubav, što je Albert, koji je izgubio oko na Kosovu, isto tu na Paštriku, opisao, kaže: ja sam tako, kad sam ih gledao zajedno, osjećao kao neka struna između njih, kao neki elektricitet. Ne bi smeo, nisam smeo da ih gledam, jer su tako uticali na mene da sam morao da se sklanjam od njih, koliko je ta njihova ljubav bila jaka. Mislim, tako su delovali, kaže, da nisam, čini mi se, kaže, kad bi prošao pored njih da bi me spržio elektricitet. Mislim, to je on rekao, baš njegove reči. I desilo se da su se oni rešili da se venčaju. Venčali su se u Prizrenu, sadašnji general u penziji Božidar Delić, tadašnji njihov komandir, im je bio kum, jedan od kumova. I ona je čak, njena sestra mi je to rekla, ona je bila noseća, ona je čekala bebu.
tog dana kada je ona stradala, prvo, i to mi je gospodin Božidar, odnosno general Božidar Delić rekao, ona nije trebala da ide na akciju uopšte. Ona je se vratila već sa neke akcije, ali ona u momentu kad je videla da kreće kombi sa tim ranjenicima, ona je uskočila i krenula sa njima. Tu je bio i Erdelj, ne znam, bilo je puno njih koji su bili u tim kolima. Ona je uskočila u kola i krenuli su. A pre toga, ujutru, kad su krenuli na akcije, njoj Juri je zabranio da izađe uopšte. On je rekao njoj, ti ne smeš da ideš, ti danas ne ideš nigde. I ja ću te vezati, ali ti ne smeš da izađeš. I na kraju je izašao i zaključao kuću. Zaključao taj gde su oni bili smešteni, on je zaključao kuću. Međutim, on je otišao, on kao da je preodosećao nešto, jer je bilo su žestoke akcije. Onda je ona lupala u vrata i sad jedan Rus, isto tako njihov drug, koji im je bio kum, jedan od kumova, on je prolazio, nije znao šta se dešava i on joj je otvorio vrata. I ona je istrčala i otišla. A onda se desilo kada su te prelazili jedan deo čistina gde je, gađali su i gelerima šipteri i geler je pogodio kombi i njoj razneo teme. Ona je i dalje bila živa i dalje je stajala na nogama i vikala je imali koga da nam pomogne, da imali koga dok nije pala i dok nije već izgubila svest. A onda su javili Juriju i on je dotrčao i na rukama je nosio jedno vreme. Onda su je trpali u prva kola koje su naišle i odbili u Prizrenu bolnicu. Međutim, tu njena sestra kaže, nisu mu joj ukazali pomoć, mada pitanje je da li bi joj bilo pomoć, jer je temelj njoj bilo otvoreno, pulsiralo je. Ali da šiptari se nisu, lekari koji su bili tu u bolnici, nisu ni prišli, nisu ni pokušali da joj pomognu i ona je tu umrla. Onda je njen taj Juri nije hteo da je ostavi tu, nego je preneo za Vranje, a iz Vranja u Niš, u bolnicu, u kapelu. Njena familija nije znala šta je bilo, da li je... Njena familija je čula, zvao je neko kući i pitao je kada je slađeni sakrana. Neko je iz grada čuo negde nešto. Oni šokirani odjurili su u komandu i da pitaju sestra i majka, da pitaju šta je bilo i tamo su im rekli, ne, to je jedan slađan poginuo. I onda nisu stigli nazad do kuće, oni su trčali za njima da im kaže, ne, ipak je ona. I onda su odjurili u bolnicu da vide da tamo gde je prepoznaju, da urade identifikaciju. A Juri i njegova jedinica, njegovi Rusi i ti ostali koji su bili tu, oni nisu znali kome da jave, jer nisu znali ni adresu nikoga, nisu mogli ništa, nego su komande javili i tako. I onda, to je bilo zanimljivo da je, to me je ono posebno ponelo kad sam odlučila da napišem tu knjigu. Ona je htjela uvijek da se venča u roze venčarnici, to je bio njen san. A onda je Juri u nekom vremenu, u nekom periodu, sve vreme je bio pored nje, pored kovčega. On je izašao i kupio je roze venčarnicu i veo i prsten i buke cveće, sve i doneo i onda su to prostirili preko sanduka. Kaže, jako raskošna venčarnica koja, kaže, jedva smo je smestili u sanduk, to je sestra njena pričala, jedva smo je smestili posle kad su da zatvore sanduka, ako je to bila raskošna venčarnica, on je hteo da ispuni želju. I eto, ona je umrla. On je do 6 meseci dolazio stalno na sve daće i kod sestre, kod majke. Otac je ubrzo umro posle toga, nije mogao da izdrži. A majka je i sada još uvijek je živa, ali živi od njenih uspomena. Soba je sva ispunjena njenim fotografijama i ona tu živi. Ali
Jurije je posle 6 mjeseci nestao. Da li, niko ne zna o njemu gde je, ne znaju ništa o njemu. Ja sam probala da ga nađem preko njegovih Rusa. Kaže, baš mi je Albert rekao i ja sam probao da ga nađem, da saznam nešto jer oni su povezani, pa kaže, čovjek kao u zemlju da je propao. Ali kaže, kad sam ga sreo posle kratkog vremena, ja sam ga pitao na ulici, Juri, jesi to ti? Ja nisam mogu da ga prepoznam. Čovjek se, kaže, prepolovio, čovjek, kaže, uopšte nije bio taj koga ja znam. A upravo o njemu je pričao i o Juriju, i o Albertu, ali i o Juriju, Avramović iz Crvenke, koji je otišao za svojim sinom, koji je, sin njegov je bio u redovnom, na redovnom služenju vojnog roka, upravo na tom delu, na Planeji. I on prvog dana kada je krenuo rat, on je seo u autobus i nekako se dokobeljao po toj tom nestabilnom terenu, jer rat je već svuda plamteo i svuda je bilo, ali on je od jedinice do jedinice nekako stigao je do Planeje i bio je sve vreme pored sina. Često se sinovi i u Srbiji sinovi i očevi ratovali zajedno i on je jedan od tih. I on je pričao isto o Slađani i o Juriju. Pričao je mnogo lepih stvari o njima, o Slađani, kako je mu je vidala rane, kako mu je previjela, kako je bila blaga, kako im je davala snage. Mislim, baš je jedna dirljiva priča. A eto, ja kao Kosovka i kao Srpkinja i kao žena htela sam da je zabeležim. Jer o ženama borcima ne pričaju. Obično se priča o muškarcima, ali o žene retko ko pominje među borcima, a bilo ih je i to jako hrabrih žena. To sve moje, u stvari svi moji romani su ljubavni romani. Da, ima više vrsta ljubavi, više načina da se ljubav iskaže. To je vaša u ovom trenutku posljednja knjiga. Završen. Ali bit će još. Da, ne, pa ja već imam već napisane, jednu dorađujem, tri imam već onako, jednu trebalo bi skoro da bude izdata, znači imam već napisanih romana, eto, sljedeća je opet ljubavna. Sve su ljubav, život je ljubav. Kažite mi, ko je zapravo Olivera Budimir? Na kraju sada, posle ove priče. Olivera Budimir, to sam ja. Right.